dan, gospođa Nada. Dobar dan. Kolega, ja vas zovem uvek kolega, stomatologija i medicina, to je. To je to, da. Ista grupacija. A dobra razlika je što nas apsolutno niko ne voli. Jedino ono kad ih rešio malo bola, a vas vole, vi ste pravi doktori, mi smo samo zubari. Dobro bi meni došli, dugo vas nije bilo i kažite mi kako napreduje poezija? Poezija? Pa da vam kažem, ova situacija je ugrozila na neki način i poeziju. Mada ja imam iz prethodnog perioda jako veliki broj pesama koje nisam izdala kroz zbirku. I sad sam te pesme, ne sad možda pre mesec dana, predala. Dovoljnih je za jednu zbirku koja će se zvati, pošto se sve za ovo vi znate, Grofica, zvaće se Grofica izlazećeg sunca. Tako da to je taj neki opus, time završavam 4, znači zbirke knjiga i onda posle pesama zapravo i posle idemo dalje. Imam i onaj roman Moja borba s njima, to je ono još s komunistima, 3 generacije i kako nam sve ide, koja mislim da je vrlo interesantno da se nešto iz nje sazna, nauči, čuje prava istina, pročita zapravo i to. Tako da vidjet ćemo posle, ovo vreme je vreme koje ja nisam verovala da će zadesiti našu generaciju. Mislim da baš ta kulminacija tog globalističkog neoliberalizma dođe u vreme kad smo već prošli ona i bombardovanje i ratove koji naravno, ja sam u politici još pre tih ratova, moj debi mladalački je bio savršen govor kako da se spase na miran način, a reši problem Jugoslavije. I imao je jako veliki odziv i uspeh, baš u tim intelektualnim krugovima, od Canu pa nadalje, pitali su ko je ova mlada doktorka, ja samo što sam završila medicinu, naravno sa Davidović-Grol, tad se zvalo stranka, to su oni prvi, da kažemo, višepartijski, Milošević kad je pustio pluralizam, višepartijski izbori, 90-te, jeste. Taj debije i sada kada se pogleda sve to i svi ti ustavi još iz doba Drugog svetskog rata, Jajca, 43. i tako unazad, može se vidjeti da oni kad su te ustave pravili njihove, naravno, to se odnosi na Broza i ekipu, znači novi sistem koji se nameće Srbima, a Srbi, na moje veliko iznenađenje, nije bilo komunista u Srbiji, vrlo malo, jako su se pokazali prijemčivi za taj sistem. I dan danas vi ćete čuti mnoge koji kažu kako smo divno živeli, sve je bilo u redu, sistem super, a sistem je teorijski jedno, a u praksi se jasno pokazao kao neodrživ i loš. Međutim, oni su sad dali generacije koje su vaspitavali, prvo su došli ovde s brda i planine, palili su parkete po Beogradu, poubijali, streljali nevine ljude, novina, politika bila puna onih smrtovnica, oduzeli ljudima nacionalizacijom sve, ni do dan danas nam nisu vratili. Ja sam rekla, ako budem u nekoj vlasti, prvo što ću iščistiti prost i jednostavan zakon restitucije, da se ljudima vrati. Jer nas oni, i kad su doneli zakon, 3 godina, sam posle bila poslanik u ovom pretposlednjem, još 3 godine, očigledno kad ti neko nešto tako produžava i prolongira, ne daje ti, ne vraća ti, prvo zakon nije kako treba, treba ga promeniti, a drugo, čak i taj zakon oni prolongiraju, znači daju pare na sve i svašta. Vi znate da poklanja naš Aleksandar Vučić na mestu predsednika Republike, da se onako jasno izrazim, poklanja, to ide u Republiku Srpsku, to ide u Makedoniju, to ide, ne znam ni ja više da je Hrvatsku, ide na raznorazna mesta, on širom sveta poklanja milione i milione, ali on nema para da vrati Srbima ono što im je oduzeto potpuno nepravedno. To su sve bili pošteni ljudi, moja deda bio u logoru, Stalagu. Znači, on nije bio nikakav izdajnik. Izvinite, molim vas, bio je narodni poslanik, kratko posle rata, pa kad je video da ti izbori naravno ne mogu biti više partijski, nego da će to biti brozovi jednopartijski izbori po principu 100% izašlih, 100% glasalih i jedan kandidat. Vidite da mi sve ovo vreme imamo samo jednog kandidata. Po logici stvari, ako je pluralizam, morali bi imati bar dva, ako ne i više. Tako da mislim, mi zapravo, moram da kažem, do 45. godine, prvo po tim ustavima, su narodi, konstitutivni narodi su zapravo Srbi, Hrvati i Slovenci. I niko više, ostalo su nacionalne manjine. Znači da raščistimo tu premisu. Iza toga, znači, nacionalne manjine se ne mogu samo opredeljivati i ocepljivati. Ne mogu. A mogu konstitutivni narodi. Znači ako mi Srbi živimo i ovamo, i ovamo, i ovamo, mi kao konstitutivni narod možemo da napravimo tako zajedničku državu Srbiju. Znači u Srbiju teritorijalno da promenimo granice. Ali oni sad hoće nama da promene granicu u smislu, već su ih promenili u stvari, da nam uzmu delove naše teritorije, zemlje Srbije. Moram da kažem da to nije prava država, da to nije Republika Srbija, to uvek naglašava, mi to tek treba da oslobodimo i dobijemo. Svi smo mi samo korporacije registrovane u City of London i 2001. je to potpisao Goran Svilanović za nas, a to je isto i Kosovo, moram da vam kažem. Naravno, to je bila i Amerika, ali DC Washington, taj deo je bio korporacija, znači Amerika je bila korporacija, ali je on uspao da ostavi samo DC Washington kao korporaciju, a onda ipak proglasi Republiku Ameriku, odnosno USA. E sada, druga država je bila Vatikan i treća je bila City of London, znači Buckinghamska palata. Inače, sve ostale su pretvorene kroz vreme, ali tako, u korporacije. A što znači korporacije? Zapravo svi smo mi kolonije, znači biraju, ko bira? Jel bira narod? Ne, narod ne bira. I moj cilj je uvek bio, ja sam uvek ono malo što sam mogla da kažem na nekom videu, što sam i sama nekad snimala i tako dalje, ili bilo gde, u Skupštini, na nekoj konferenciji koja se malo gledala, ono, iz hole i tako dalje, jer sam bila samostalna pa nisam mogla u sali baš ni da govorim. Poenta cele priče je zapravo u tome da mi moramo se oslobodimo te korporacije, da mi moramo da postanemo država Srbija, Republika Srbija, i zapravo ispoštujemo, Ustav nam je dobar iz 2006. 3 člana Ustava. Prvi član Ustava je da smo mi demokratska zemlja. Znači moramo da ispoštujemo demokratske principe. Drugi član je da suveren je ko? Narod. Znači svi mi, i vi, i ja, i svi građani, seljaci, radnici, bez obzira šta su, svi su oni zapravo, svi su oni, kako da kažem, vlast te teritorije naše Srbije. Prema tome, mi smo ti koji, ako smo vlast, treba da budemo vlast, ali vlast izabrana od naroda. Znači, narodna volja, narod je suveren, narod će organizovati izbore, narod će ne odabrati, nego prosto tu će se pojaviti kandidati za poslanike, skupit će svaki od njih 50 potpisa, to je sve profesor Grujić sročio, ja samo pojednostavljujem jer mislim da je ovo prvi, da kažem, pravni akt koji je u skladu sa Ustavom i zakonom. I samo takav može da se kasnije postavi kao legitiman i ustavan. Time ćemo mi dobiti mnogo, jer ćemo taj drugi član koji je bitan zapravo vratiti narodu slobodu. Mi tim drugim članom, u kome narod sam bira, na vrlo jednostavan način, potrebno je samo 3 ljudi u nekom gradu ili opštini da prave te organizacione skupove, njih će biti 5 recimo, i na svakom od njih je tako da se odradi određena stvar, da sve bude u skladu sa Ustavom. I onda je tačno napravljena tablica, koliko se gde bira i kako to čini ukupan broj od 250 poslanika. I vi dobijate sada, nema stranaka, shvatite, nema stranaka, pa sad kažete ovoj stranci naređeno da glasa ovako, pa će toliko koliko ih ima ide na ovu odluku, ovih ide na ovu odluku. Ne, nego znači imate narod. Znači svako od nas, ja mislim svojom glavom kao poslanik, do duše ja sam to radila i do sada, i jednostavno glasa po svojoj savesti i svom shvatanju situacije. Možda i greši, ali glasa pošteno po svom. I to je svaki pojedinac u Skupštini. Shvatite, narodni poslanik je tad pojedinac, on nije pripadnik nikakve stranke. On je deo naroda. Po Ustavu, po drugom članu Ustava. Vrlo prosta i jednostavna baza. I na toj bazi se šta treba uraditi? Poenta zbog cele situacije. Ja bih samo rekla u kojoj se narod nalazi. A mi svi vidimo šta se dešava, osjećamo na svojoj koži. Prošli smo više od godinu dana, biće godinu i po. Sve se nešto obećava u budućnosti i pomera. To će... Neki obećavaju da će trajati stalno, jedno iz drugog. Možda i neće, nešto će se malo tu menjati. Ali znamo, vi ste objavili na Dangi, ja sam na vašoj videla internetu, zapravo da je naš Aleksandar Vučić, predsednik naše Republike Srbije, strašno osramotio nas Srbe, kao narod, sve nas, jer se pridružio kao 23. zemlja Švabu, koji zapravo piše, tako u svojoj nazva je 4. industrijska revolucija, da se vlasi nadosete, kako narod kaže, i napisao novi svetski poredak. A vi znate šta je to? Vama će uzeti sve. Tu nema privatne svojine. Vi idete na ulicu i spavate na klupi. Znači, niko ništa ne sme da poseduje. To se potpuno ukida kao varijanta. Narod to mora da zna. Rekli smo koji su ciljevi. Sami su oni rekli i napisali. Znači, tajna društva. Ta tajna društva masoni, ostali jezuiti, sad i tako dalje. Jer se priča ovdje po glavnom da ste član nekog tajnog društva. Bankari nisam, naravno. Nemojte me to pitati. To zaista neću više. Ja sam se pravdala. Ja nisam kriva, meni je savest mirna. I mislim, to su gluposti. To pitajte BIA-u kako BIA to sprovodi i radi. Mi treba BIA-u iz temelja da srušimo i da napravimo novu BIA-u. Pravu kao druge države. Fakat je da ste se slikali ispod onog, kako se zove. Slikala sam se u Metropolu, to je hotel Metropol. Idite pa vidite kako izgleda sala. Nek vas odvedu, ne znam tačno koja je. Možemo zajedno da odemo vam pošaljem salu. Sad je verovatno neki drugi planuju nešto. Mislim, nemojmo pričati gluposti. O tome uopšte neću da pričam. Ja sam rekla kod Dragana Filipovića na onome, pričam i pravdala sam se i pre toga i kad me nisu pitali, ali više nikom ja neću, jer je jasno da sve to se radi čim se neko istakne, čim moja popularnost i meni ljudi prilaze na ulici i ode gore, uplaše se mene da nešto ne uspem kod naroda. Narod je stekao poverenje u mene, ali ja jedina iskreno želim da se moj srpski narod spase, a čovek sam od akcije, ne želim samo govorancije, hoću akciju. Znači, za svaku stvar od početaka sam učestvovala i učestvovaću i dalje, dok god ne napravimo većinske izbore. Znači, većinski izbori su moja zvezda vodilja. Legalni i po Ustavu. Samim tim ne može ih praviti ni Vučić, ni bilo ko od ovih stranaka, jer će biti isti. I bit će lažni, i bit će falsifikovani, i bit će nelegalni, nelegitimni. I ja nemam poverenja u te ljude da me vode. Ja hoću ljude u koji imam poverenja. To važi i za doktore, to važi za sve. To važi za vladu. Ja moram nešto da spitam. Znači, mi moramo naći ljude koji će izazvati u narodu poverenje. Mi smo zajedno bili, doktor... A narod je digao ruke od skupova i od svega zato što ne veruje. Mi smo zajedno bili na tom suverenističkom, ne mogu reći protestu, nego su ljudi čitali tamo zahtjeve i čitali... Pa morali su da upoznaju narod, pa sad ko razume, razume. Ja moram nešto da spitam, i onda su, vidim na kanalu je dosta komentara i dosta me ljudi zvalo i kao, pa šta sad Nada, je li ona to promenila stranu? Ne, zato što su bili već jedni, ja sam vrlo pošteno rekla, pa evo mogu i sad da kažem. Sad ću to hoću da spitam. Bili su već jedni narodni skupovi, da. Vi ste bili, kako se zove, ono prošle godine, bili ste i vi ste ministar u Dunđerovoj vladi. Jeste, ja sam došla na skup naroda. Ne, ja Dunđera ne znam, ja ga nisam znala, nikad čula za njega. Vi ste tamo kandidat za ministra zdravlja. Da, da, ali to je došlo kasnije. Ne, ali hoću upravo ovo da kažem. Ali ispričala sam, znači ja sam došla na skup Narodna, nisam došla kod Dostojnih i kod Dunđera, znači nemam veze s tim, tačka. E kad sam došla na skup Naroda, ja sam već bila poznata, narod je meni verovao. I kad su oni počeli da biraju i neko se šeta binom i da to vrši, ja sam onda videla da je to nečiji model, neko stoji iza toga i to obavlja, okej. I onda je došlo do biranja vlade. Ja sam od kuće gledala na telefonu to, ja nisam bila tad prisutna kad je birana vlada, znači ja nisam stalno tu prisutna da od toga, razumete? Ja sam tu došla, tražili su govor, govorila sam, sjajan je bio govor, iskren, istinit. Posle 2 dana sam došla ponovo na skup Naroda, opet sam održala govor, sjajan je bio govor i narod kad je došlo do biranja ovoga, onda oni pitaju narod, koga predlažete za zdravstvo, ministra. Narod je onda masovno rekao Nadu Kostić. Jel' tako? Koliko nas ima? Malo nas ima doktora uopšte koji pričamo o tome. Svi doktori ćute. Prema tome u nas malo, oni su predložili Nadu Kostić. I tako sam ja preko telefona saznala da su mene predložili i da su mene izglasali. Znači ja tad nisam bila prisutna čak. Ali sam bila jedina poštena da sam nastavila moju priču i tu priču su oni mene nazivali onda ministrom zdravlja. I oni jesu to uradili, ja sam poštena, ja sam opisala da su oni radili to biranje naroda i sve onako po nekom modelu. To je zapravo sličan model ovome, samo što je ovo potkovano. Samo što je ovo potkovano, zaista i mislim onako pravno potkovano. Ajmo se znači ovako, bili smo kako se zove zajedno na tom skupu, vi ste pratili to malo zbiljnije. Pa meni se dopalo, zato što sam poverovala u to. E sad, ono što ljudi pričaju, znači kao jao, često sam to baš ovih dana slušao i kad sam rekao da ćemo raditi emisiju, pite za ono jao, je li ona sad kako se zove prešla od Dunđera kod ovoga? Ma nema tu prelaženja, ja nisam nigde. Razumem ja vas nego, ali morate shvatiti da znači... To narod proizvodi, ili oni sami, ne, ili oni sami, ili narod, ili BIA. Nema četvrta. I se manjimo sad u ovom trenutku BIA. BIA ima svoje funkcije, ali nije baš da se... U redu, ajde odbacimo BIA. Onda oni, onda je tamo neko iz tih dostojnih pustio tu priču i ta je priča obišla interneta i onda oni to gledaju i jedan drugom pričaju. A ja sam u stvari sve vreme, tada su u početku su me pohvalili, ispričala kao neutralni član sa strane, ali ja sam predsjednik Udruženja za demokratiju Davidović-Grol, zapamtite. Samo sam to, ja ne pripadam nikome. Znači ne mogu da pređemo odavde ovde. Ja pripadam narodu. Pa ne, ja pripadam narodu. Tako da ne mogu da shvatim te koji komentarišu. Znači ja ne pripadam nikome, narodu. I borim se za narod. I ako narod ima poverenje u mene kao Nadu Kostić, ja neću nositi na svojim plećima nikog drugog. Shvatite? A sad ko to pravi? Može pitanje. Izvolite. E, hvala. Pitanje je sledeće, kažu, znači, ono, prošle godine bila sam Dunđerom, ove godine se dostanimo. Nisam kim, ja nisam bila. Da vas pitam. Ja sam žena koja ne menja, koja uopšte potpuno, kako da vam kažem, ja se grozim morala. Moj moral je zaista možda malo i pretaran za vreme u kome živim. Kako se grozite morala naopak? Ne, grozim se morala. Ja sam za moral, ja sam moralna. Grozim se ljudi koji nisu moralni. Taj promiskuitet, to menjanje partnera, tamo, vamo, samo po sebi kod mene izaziva užasan jedan otpor i gađenje. I nepoštovanje takvih ljudi. I odbijanje takvih ljudi. Znači, ja ću živeti sama do smrtnoga časa ako nešto nije pravo. I ja, to se odnosi na politiku, znači ja neću biti ovde i ovde, da ne kažem, ja nisam što bi moja baka rekla, ali ja sam dama, zapamtite, ja sam dama, nisu svi dame na ovoj političkoj sceni, malo ima dama i uopšte u ovom našem svetu, jer je došao komunizam i uništio dame, pti fam. To je laka žena. E, ja nisam laka žena. Laka žena prelazi od jednog do drugog. Ja ne mogu da budem u jednoj da pređem u drugu. Ne, ja sam svoja. Ja sam samo Nada Kostić, Udruženje za demokratiju Davidović-Grol. Ja samo prihvatam rešenja. A gospodin Grujić isto nije stranka. On je čovek napravio rešenje koje se meni dopalo. Znači, stvar je toliko jasna. Zašto komplikujete? Pa ne da mi ne odreagujete mi na prvi deo rečenice. Odreagujte mi na drugi. Evo, preskočit ćemo ovo. U stvari, dobro je pitanje, da se rešili smo. Ja nisam nigde bila, pa nisam mogla ni da prelazim. Znači, to sve konstrukcija naroda. To je naš narod. Znam, ali gledajte se da na kraju krajeva to je sve bilo na YouTube-ovima i kod mene i kod drugih i tako dalje. Pričalo se nije baš ja to više ni ne čitam. Dobro, ali objektivno niste baš mnogo branili to što ste bili kandidatku Dunđera, da se razumemo. I meni ste objašnjavali prošli put prednosti toga što je to izglasano tamo i tako dalje. E sad ja hoću ovdje... Ja sam bila vrlo fair prema njima, zašto me i čudi da oni to pišu. Jer ja sam fair bila, jer sam prenela kao neutralna strana, znači ne neko ko je njihov. Ja ne znam uopšte koja je Dunđerova filozofije, ideologije, sve ostalo, nemam pojma. I tih par ljudi oko njega, ja tu i ne vidim neki broj ljudi. Ali ja sam taj model koji su iskoristili, opet je sličan ovom narodnom modelu, da narod bira. Ja sam to prihvatila i lepo objasnila da su oni tako birali. I time im donela samo povećanje rejtinga. A oni su mi zahvalili što su izmislili da sam ja otišla odande pa prešla ovamo. Nisam bila tamo, nisam došla ovde. Shvatate? Nisam bila tamo, nisam došla ovde. Da ste vi jednostavno, da tako kažem, medijski zanimljivi svojom nastupom i stavovima i onda ljudi vole da vas prate i da vas priče prate. Pa dobro, to je lepo. To je lepo, ja se ponosim time. Mislim, ja se lepo osjećam. To me da stalno objašnjavate nešto vas ne pitam. A ne dajte mi da vas pitam šta hoću. Hoću da vas pitam, evo sada, neću prvi deo rečenice, jer ćete odmah da mi objašnjavate ovo peti put isto. Pitanje je sledeće. U čemu je sada razlika i zašto je ovaj model profesora Grujića, kako vi kažete, pravi i prilazite kao vaš pokret Davidović-Grol i tako dalje. Ne prilazim. Pa čekajte, nego? Nema tu prilazaka, pošto je ovo narodno biranje. Ma dobro, ali zašto je ovo prava? Tu uopšte nije bitno ni udruženje, ni grupa, ni stranka. To je moje pitanje. Svi smo narod. Bilo da imamo udruženje, bilo da imamo grupu, bilo da imamo... Ok, ali vas pitam, znači, zašto je ovo prava opcija? Svi smo jednaki. Zašto meni sad pričate o tome? Jednostavno i smatrate da je to prava opcija. To je moje pitanje. A dobro. Jer šta je znači... Mislim, rekla sam već, ali ponovit ću. Pa... Možda u bujici je reći. Da, ali ja vas pitam konkretno, zato sam spomenuo Dunđera. Jer imali ste istu priču, znači to što vi kažete i prošle godine birao narod i šta ti ja znam i tako dalje. I ovde imamo priču bira narod. Ja vidim da dosta ljudi sa kojima sam u komunikaciji i gledalaca koji mi šalju e-mailove i dole ove komentare i koji neko zove na telefon i tako, nije bitno. Znači, uglavnom svi to pitaju kao, pa čekaj, zar ovo sada nije isto kao ono što je bilo prošle godine? Da, oni su me povezali prosto sa dostojnima. Da, povezuju, znači, celu tu priču. Ali vidite, dostojne narod nije prihvatio. To mi objasnite, zašto je ovo prava priča? Zašto je ovo prava priča i... Ma i ona je prava priča. Pogledajte metanoin... Evo, sad ću polako... Ne, nemojte, dajte, ono se dođe nam je stvarno smešno. Ma nemojte se zezamo, ona je neozbiljna ekipa, ona je neozbiljna priča, ono su smešni ljudi da se proglašavaju Srbiju, hoću. Ali vezano za ove suvereniste. Zašto sam... šta? Suština veše. Pitanje je znači zašto je ovo prava priča, to je moje pitanje. Zašto je prava priča? To može lepo da se odgovori, a da bude jasno je suštinski. Ja moram suštinu da vam dam. Znači suština cele priče, evo lepo polako. Suština cele priče je zapravo u tome da sam ja uvek bila za većinski sistem. Znači, većinski izborni sistem. Mi smo imali 96. godine, samo da pomenem da narodu bude jasno, takozvani poluvećinski. Taj poluvećinski je bilo, ja sam tada dobila za gradskog odbornika i bila u DSS-u kod Vojislava Koštunice. Stoji vam stranka iza, ali stoji vaše ime. Na Starom gradu sam se birala, negde na Dorćolu. I tu je narod odabrao mene. Nas je bilo 4, sve jake stranke ili 5. I ja sam dobila. Ali, znači, to je polu. A potpuni većinski izborni sistem za koji se ja borim je upravo to da narod bira. Narod bira narod. Razumete? Znači, samim tim, to je sad pravna stvar tog modela, kako će se on uobličiti i kako će se on napisati da bi bio legalan i da bi bio ustavan u skladu sa Ustavom i da bi na kraju bio legitiman. I prva grupa, zaista, ja vrlo pošteno, pa evo možete da nađete, još sam bila u Skupštini, moj govor u Skupštini je da ja opisujem da sam ja došla na skup. Tad su imali skup i Brkić i svetlo, kako se zove, Dragaš, na više mesta isti dan. I tu ja nisam imala pojma, oni su već imali neke svoje razmirice, znate, srpska posla, što kažu, tri partije, troje ljudi, ne mogu se dogovore Srbi, pa to nas uništava. Pa ja bih voljela da budu pametni, jer ja ih sve pozivam, razumete? Ja sam i juče u ovom što sam govorila, intervju, govorila da pozivam sve. Ja sam čak pomenula da pozivam i upravo to, da pozivam i dostojne. Znači, ja sam tad objasnila kako su se oni birali i kako smo imali narodne izbore. I dobro, na njima ja izabrala. Ali ja nisam deo njihovog nekog, znate, svako od njih, oni su grupacija koja postoje, koliko sam posle čula, ne znam koliko godina, ja nikad za njih čula nisam. Ba, niko živ nije čula nikada. Pa, da vam kažem, ja ne mogu da lažem, ali sam ja pošteno ispričala ono što znam i što sam videla i kako je obavljeno. To sam pošteno ispričala. Ali, niko se od vlade nije video. Znate, od tih biranih za vladu niko se nije video, samo su pomenuli Milana Gutovića da će biti ministar kulture i ono što sam ja govorila tako na videima, to se prenosilo. I tako je narod ušao u glavu da sam ja, narod je razmišljao, narod još uvek gleda sve partijski. I narod sad tu grupu koju sam ja prišla posmatra kao jednu političku, da kažem, ne partiju, ali političku grupu koja se zove Dostojni na čelu sa Dunđerom. E, ja sa tim delom nemam veze. A ovo sam vrlo pošteno prema njima ispričala da su oni uradili nešto prvi su uradili i to je tačno. Prvi su napravili taj model. Samo njihov model nije tako, nema tu specifičnu težinu pravnu po meni. Iako sam ja doktor, ali imam pravničke krvi, svi su mi bili advokati. Sad pričate o dostojnim, oni nemaju tu težinu, su to sad ako sam dobro razumeo? Da, veću specifičnu težinu teksta i modela biranja po meni ima sad profesor Grujić sa narodnom inicijativom. Ozbiljan profesor, mislim, ovo tamo smešna ekipa, mislim, se zezamo, samo proklamova i klikova, mislim. Sve ste onda delimično vi sami odgovorili. Tako da kad sam ja ovo isto nisam znala za profesora Grujića, on se od 2018. bori, vidite, ja sam saznala nedavno, evo ja sam saznala, fini, jako fini, i zaista je dobar čovjek, da vam kažem, koji ima toplinu, kome možete da verujete, to je moj utisak, a ja ipak idem prema tome kome mogu više da verujem u datom trenutku, ili tako? I šta se meni i moji, ipak sam ja u politici 25 godina, pa ja sam iskusan čovjek, nisam ja došla sad s ulice. Tolike škole, tolike karijere, tolike svestranosti i ostalo. Hoću da vam kažem razmišljajući, narod me je jako iznenadio, jer sam ja mislila da kad izađemo sa tim, ali budemo dovoljno jasni, to je jako bitno, da narod će da bira narod i da je dovoljno da se dva prijatelja pozovu trećeg, skupe i naprave taj skup, tako, i da onda organizuju te svako ko hoće se kandidu, on će sam da skuplja među ljudima 50 potpisa i dođe na tu kandidaturu na sledeći skup. I onda idu tajno, ubacuje se, tajno se glasa, ubacuje u kutiju, ali se javno čita. Znači, na skupu pred narodom se javno čitaju imena i broj glasova koji su dobili i tu se vidi ko je dobio najviše glasova, a koliko je predviđeno opet zakonom za to mesto, je li tako? Recimo, predviđeno je jedan samo poslanik ili je predviđeno 4 ili 5. I tablica se pravi i ta tablica matematički na kraju se zbraju 250. I kad se, pošto 250 po meni mnogo, ja bi smanjila broj, ali mi ne možemo sad tako i u Ustavu, nećemo to da diramo. Već usklađujemo, on je uskladio od 81. do 83. člana, to su članovi vezani upravo za izborni zakon. Nema cenzusa, jer cenzus je krajnje pogrešna stvar. To znači da stranka koja je mala i koja nije prešla cenzus, a i dobila je dosta glasova, recimo možda 150.000 ljudi je glasalo za nju, Znači, ti tih 150 glasova nisi priznao. Znači, ljudi nisu jednaki. Znači, glasovi nisu jednaki. Tu je već sporno. Znači, ti si ih posle podelio kome? Proporcionalno od najvišeg, onog koja je već dobio najviše, pa naniže, tako? I faktički ti ljudi su prevareni, jer su njihovi glasovi sad otišli za mandate onih protiv kojih su. Razumete? Tako da to da će reći 5 ili 3% nema veze. S druge strane, nacionalne manjine, isto, znate, mnogi se vezuju za nacionalne manjine, pa kobajagi onda su se registrovali. Ma nema stranaka, ja vam kažem sad da se napravi jedno ažuriranje koliko ko ima članova i koliko je stvarno zadovoljava uslove po zakonu da se zove stranka. Kažu da ima 130, ma kakvi 130, bila bi možda 1 do 2 najviše, ne bi bilo stranaka uopšte. Tako da Bija je to već i razbucala. Tako da hoću da vam kažem, ovo su narodni izbori. Znači, narod širom Srbije. I to ne samo beogradski. Neću da mi samo, ja jesam stara Beograđanka, sedma generacija. Ali svejedno, neću da mi samo ovo sve što sedi u Beogradu, a znam da je to sve i svašta, i da bolje sedi tamo na selu ili negde, sa zdravijim i bistrijim umom, da shvati stvari i da se složi samom u svemu i da ne čita ove budalaštine po internetu što se ljudi samo svađaju. Svađaju se u vreme kad se umire, kad se zastrašuju ljudi da je smrtonosni virus, kada nema leka, ne može se leči, kad se guraju eksperiment koji ubija, mislim, sve naučno dokazano, i čekaju se onda posle 5-6 godina da vidimo šta je bilo s njima, ko je živ, ko je mrtav, ko je od čega oboleo i tako dalje. Mislim, uopšte jedno teško vreme koje nam je ukinulo sva ljudska prava, slobodu, sve, gubimo Kosovo, stisnuti sa svih strana, naš čovek koji nas vodi, taj koji je prekršio 35 članova Ustava, a 10 krivičnih dela zločina nad čovečnošću za Nirnberg. Znači, taj čovek ne može sad da se kandiduje, ne može. On mora da bude razrešen. I ovo nosi upravo pod brojem 1, to će se već na prvom skupu pročitati. A kad se završe ta glasanja, tako, za mandatara, da, glasa se i za mandatara. Znači, razrešava se Aleksandar Vučić, razrešava se Ana Brnabić kao premijer, razrešava se čitava vlada, razrešava se Skupština. Pa vi znate kakva nam je Skupština. To je potpuno nelegalni. Izbori su bili falsifikani. Vrlo su interesantni. Svi izbori, da, jeste, vrlo su interesantni. Mada ih i ne znamo, toliko interesantni da ih ja i ne gledam i ne znam ko su, ni imena, ni izgled, ni šta su i tako dalje. Otprilike znam šta su, samo pretpostavljam. Znači, ti ljudi neće misliti svojom glavom, nego će glasati na zvonce. E pa nećemo. Izvinite, glasanje na zvonce nije demokratija. Ona je toliko sad devalvirana sa upravo tim što su radili ti koji su se čak zvali i demokratski, ovakvi i onakvi. Pa znate šta, mislim, stvarno moramo, ako ništa drugo, poštujemo ta ljudska prava. Zadržimo neki demokratski princip, dajmo ljudima slobodu. Već smo u ratu, jer shvatate da smo mi u ratu. Ovaj rat još uvek traje, samo što je on drugačiji od ostalih. To je taj biološko-tehnološko-hemijski rat koji treba ABH vojska da nam rešava. Dobro, ali da se manimo sada da kada... Ne, ali kažem, vrlo smo u teškoj situaciji, znate, ne čeka na svetla budućnost. I zato ne razumem ta podmetanja na internetu, to sam htela da kažem. Došla, prešla, otišla, znate, eto to je. Znači, ja nisam ništa ušla. Profesor, videli ste profesora, pa profesor nije predsednik neke stranke, on nije predsednik udruženja grupe, on je samo čovek koji je dobronamerno napravio to da napravimo te narodne izbore. I oni stoje tu koliko godinu dana već, oni štrajkuju. On je pisao već. Ne, ovaj sad profesor Grujić, Narodna inicijativa. I on je već više puta pisao upravo da naš predsednik ne vrši svoje obaveze i dužnosti i da krši Ustav. I zamolio ga, ne da traži razrešenje, prvo ga je zamolio da svi oni prestanu da krše Ustav. Naravno, oni nisu prestali i razularili su se, sve gori i gori, bahati, beskrupulozni i tako dalje. Kriminalni karteli cvetaju, ova zemlja samo to rađa i tako dalje. Mislim, jedna vrlo, vrlo, u svakom pogledu posmatrano sa društvenog aspekta i bilo kog dodirnula dno. I sad šta se dešava? Sad u takvoj situaciji naravno da moramo da tražimo razrešenje, tako. Sledeći put tamo neka grupa kaže tražimo ostavke. Znate ono, ostavke. Šta znači ostavke? Pa ta ekipa, to psihološkog profila tih ljudi koji nama sede na vlasti, nikad neće dati ostavku. Pa upravo to, to je moje pitanje. Znači, to je pogrešno. Znači, ti skupovi i traženje ostavki, ništa. Tako je. Mi ćemo da ih razrešimo, da dovedemo, da izaberemo nove, da to objavimo ispred Skupštine. Dobro. I onda kad 2/3 budemo popunili od tih 250, tih 2/3 će, tu, obratio se profesor, to je vrlo pametno, svim ovim bezbednostnim strukturama. Znači i policiji i vojsci. Da vrše svoju dužnost po Ustavu, opet po Ustavu. A oni su tu zbog nas, zbog naroda, da brane narod. Znači oni treba da budu tu, da ne bi bilo nekog incidenta, nekog obračuna, prebijenih, ubijenih, pucnjave, suzavaca, trovanja itd. Znači, da zaštite narod i da puste da te 2/3 naših izabranih narodnih poslanika uđu u Skupštinu. Ukoliko oni to odbiju, to može da se desi. Znam da ćete to da me pitate. Reći ćete, a šta vojska sluša Vučića, policija sluša, odbiće. U tom slučaju mi nasilno ne možemo da uđemo. To vam je odgovor, odmah da skratimo priču. Naravno da ne možemo. Ne možemo da gazimo sad po tih ljudima i da ih ovako vučemo, tako. Mi nećemo praviti takve cirkuse. Dobro, treba probati, nekad se ne zna, možda uspije. Ali treba probati. Pa to sam htela da vam kažem. Znači, treba ovo uraditi. Ja sam u jednom trenutku stala, mogu da vam kažem, stala sam i ja, verujući da je to tako teško sa ovim narodom, da ovaj narod to shvati i prihvati i da to uspe. A onda sam rekao sebi, nemoj da dižeš ruke od svega, veruj i idi, kreći se, možda i uspe. Nek postoji 1% šansa, vredi da kažeš sebi na kraju, pa ti si, Nado, sve uradila što si mogla. Bez obzira što je neko gore sedao, jer ga je držao globalistički lobi, ali tako, svetski. Znači, drugim rečima se vraćamo na to. Kad se uništi globalistički lobi, onda ga više neće držati i onda će neminovno otići. On će sigurno otići. To je samo pitanje vremena. A sa njim je čitava piramida. Ali mi da idemo polako ovim putem. Rekao sam i profesoru, ovo ne može brzo se uradi, jer narod treba još malo da se rasvesti, da sazna, da se organizuje. Tu je, prva tačka je bitna. Kad se narod taj organizuje, onda sve ide brzo. A vidite šta je sad s vojskom. Vojska sad može da odigra vrlo važnu ulogu i samim tim mi, ako smo krenuli s ovim i nešto već uradili, dovršit ćemo ga i vojska, znači, znate kako se dešava, kako je bilo u Mijanmaru, jel? Vojska je skinula onu njihovu premijerku i vojska je držala vlast neko vreme. Znači, u tom prelaznom periodu mora neko da drži, kako da kažem, neki red i mir. Vi hoćete da kažete da bi vojska trebala da izvrši državni udar, ako sam dobro razumeo. Pa vojska sad i preti državnim udarom, koliko sam ja pročitala, između ostalog, ali se dešava u svetu. Ali hoću da vam kažem da je vojska već poljuljana. Što ide nama u prilog, kad kažem nama, mislim na narod. Ne mislim, ja ne pripadam, znači, nikome, to smo raščistili. Mom udruženju, eto. Ali ja udruženje čuvam zbog tradicije na moje pretke, jer hoću da ta nit, čista, moralna, sloboda, demokratski principi, upravo taj suverenitet naroda, znači sve to što je pozitivno, sistem vrednosti da se očuva i tako dalje, sve što je pozitivno da se očuva. Ali ne zato da bi ja sad to koristila za neke, kako da vam kažem, za neku borbu političku sa nekim nastupe. Pre svega ne prihvatam njihovu organizaciju izbora, jer je potpuno neubedljiva, mislim, jasna je. Odmah miriše iz daljina već na krađu. Uostalom, pa vidi, tako se ovo desilo u Americi, što se desilo. Pa, naravno da se desilo 45. na ovamo i u Srbiji. Pa lažni izbori. Malo sam oslušao naše zadnjih pola godine i to sam teo upravo da vas pitam, pošto vi ste verovali onu, hajde da budem fin pa da kažem, bajku o Trumpu i Bajdenu, i vidim da često spominjete, ne znam, te globaliste, te... Pa dobro, globalisti postoje, a tako? Pa ja moram da pitam šta se... Globalističko, pa jesmo, sad smo u sistemu globalističko, neoliberalističkom. Ok, ali ja vas pitam šta se desilo? U finansijskom smislu. Pazite, bila je priča o famoznom nekom generalu Flintu, pa je bila priča o tome neki dobri Trump će ne znam šta da nam uradi i tako dalje. Pa ne kažem ja dobri Trump, Trump ima, šta ima Trump u glavi, ja ne mogu da znam, ni vi. Tako da ja sam, videli ste da ja ne pričam. Ja ne pričam nikakvu priču sada. Predsjednik Amerike po definiciji ne može da bude neki fini čikica koji će se brine, ne znam, o ljudima generalno, nego se brine o interesima određene grupe koje ga postavila na vas. Ako mene pitate, ja lično mislim da duboka država, zovu je duboka, jel? A to je ova, globalističko, neoliberalistička, to su ova tajna društva, to su bankari, to su korporacije velike ove, prave profite, milijarde se obrću, ta grupa sad treba da nekako taj svoj sistem promeni, pa ne zna kako će, ona je došla do kraja, znate, svako carstvo dođe do kraja i sad ne zna kako će, i sad je krenula ovim putem da nam pravi sve ovo, i to čitavom čovečanstvu, i pošto je čitavo čovečanstvo u pitanju, mislim da to je dobro, jer tu se mi kao narodi i nacije zbližavamo na neki način i zajednički nastupamo. I nećemo voditi ratove jedni između drugih, nego ćemo zajednički voditi rat protiv globalista. Sve vlade su globalističke, a svi narodi vode rat protiv svojih globalističkih vlada. To radimo i mi u zemlji Srbiji. Vodimo rat protiv naše globalističke vlade. I zato pišemo ovo, razrešavamo Aleksandra Vučića, Anu Brnabić, čitavu vladu. Odlično. To je poenta cele priče. Razumem, da. To je sve lepo. I ja ću vas zamoliti na kraju, samo da ovaj Kajron, da ko zaista misli da ima još uvek snage, jer nam je snaga iscrpljena. Izgubili smo je. Mnogo je sve loše, ali hvala Bogu. Ja se zahvaljujem Bogu. Blagoslov, sačuvao mi je život. Ja nisam obolela. Naravno i sama sam se čuvala, znajući šta je šta. Ono oko čega smo se malo, onako malo burnije dohvatili. Znala sam šta su uzroci i kako su i čega treba da se čuvam i klonim i tako dalje. A šta ne treba da uradim. Čega ste se čuvali ako to ne postoji? Pa vidite, neki se nisu čuvali i mogu vam reći da su se razboleli. I to je se vraćali i po 3 puta. Tako da i to malo pitanje. Kako se nešto vraća 3 puta? Običan virus ne ide tako. Znači tu ima još mnogo pitanja. Neka pustimo to naučnicima, neka oni to razmatraju narednih godina. Ali mi sada da promenimo ovu vlast. To sam baš upravo htio da vas pitam. E sad ovako, sam je dobro razumeo sistem kako se izbore, kako je profesor Grujić zamislio, znači u svakom gradu ili svakom mestu gdje bi trebali da se vrše izbori, minimum je nek 3 ljudi da se skupio. Znači, nama hipotetički, recimo, da bi dobili 250 poslanika, treba ukupno 750 ljudi. Hipotetički, to je najniža cifra koju je, recimo, evo da kažemo 1000, skupi se 1000 ljudi i oni odrede nove parlamente. Nije ograničen broj ljudi, broj glasača nije ograničen. Da, ali nije ograničen broj glasača, to ću da vam kažem. Ne, naravno, razumijem. Ni broj glasova koji morate da osvojite, bitno je da imate najviše. Tako je, zato kažem, ali hipotetički minimum minimuma je 3 po 1 glasačko mesto, znači 3 ljudi da bi se oformilo 1 glasačko mesto. To da. Znači da bismo imali 250. Ali može da se kandiduje recimo 2, 3, to je 6 i ostali su glasači. Ajde, ne, da kažemo neki 6. Prema tome 700 je čak mnogo. Dobro, to bude za 1000 i po, neko bude 1000 i po ljudi. I mi skupimo 1000 i po dobrih ljudi ovdje u Srbiji, što biste vi rekli, bije vam da barem polovinu od tih 1500, znači 750 ubacima služba. Sad, i mi dobijemo, znači, neki narodne poslanike, 1000 i po ljudi izglasalo te narodne poslanike. I sad, odatle ćemo birati vladu. Ne, vladu bira mandatar, samo da uskočim. Vladu bira mandatar, znači kao što glasate za poslanika, tako ćete, čekajte, pa narod taj isti, ima listić za mandatara, ima listić za poslanika, znači zaokružuje onaj za poslanika, zaokružuje onaj za mandatara. Recimo, nekoliko ljudi se kandidovalo za poslanika, nekoliko, ne vrem ni nekoliko, možda 2 za mandatara i tako u svakom tom mestu. I kad se sve sabere na kraju, ko je od ovih kandidovanih za mandatara dobio najviše glasova, on postaje mandatar. On je mandatar vlade i njemu se daju odrešene ruke da odabere članove vlade. Dobro. I eto, ja sam rekao nešto, ja ću se kandidovati možda za tog mandatara. Evo, ako tu znamo, na primjer, da je cena jednog... Nije bitno meni to, meni je bitno da promenim stvari, ja odmah idem, ja ne mogu da sedim, ja nisam Vučić. Ako znači, mi se znamo recimo hipotetički, odnosno realno znamo da je cena jednog glasa u Srbiji između 2 i 3.000 dinara, toliko otprilike se dobijalo tako kao pomoć. Kao vakcina. Znači cena kao vakcina samo ide u suprotnom smeru. A da, u stvari ne ide. Ovo ide glasačima, a ovo ide primačima. Znači da je negde, da, hoćete kao što je stimulans koji je dao. Da. Znači u suštini, ako sam dobro razumeo, neko ko izađe, na primjer, i koji ima 20.000, jel tako, to je, ne, odnosno 2.000, znači neko ko ima 20.000 evra recimo može tako da se veli da skupi sebi parlament, skupi, plati 1.000, lagano plati, da 1.000 ljudi koji će... Da, vi mislite da kupuje gasove? Pa lagano, što da ne. Vidite, ja... Znate se zašto vas pitam, zato što šalim se ja malo, ali to je surova realnost, pa to nam se sada događa, tako, imali smo istinu tine, dođe glasa i dođe... Samo ja sam jako protiv toga, znate, za mene bi to bilo veliko razočarenje, jer ja ne želim to. Zar nije manjkavost tog sistema? Upravo o tome što mi ne znamo ko će da bude mandatar. Da li me razumete? Znači nemate to personalno rešenje, ne možete kao što ovaj čovjek je dobar. Jer bukvalno neko može skupi 1000 svojih, ne znam, 100 ortaka, drugara, rodbine i tako dalje, glasati za mene i da osvoji. Pa zašto? Ako je dobar, nek? Ako je dobar, čestit, nek rade, ne pada u iskušenje, ukinuće sve ove sporazume loše po Srbiju, spače Srbiju i Srbe. Kako mislite sa ukinu? Aj budemo mi realni. Kako mislite da mi kažemo Americi maš napolje? Pa sami ste rekli... Ne možemo to, ali možemo da ove sporazume, sad kad se promeni, nama je bitno razrešimo Vučića, odmah posle toga Skupština može da sve te sporazume skine. Pa znate, da oslobodimo nebo. Mislim, ja se slažem, najbolju definiciju Vučić je dao na čovjek kad je rekao gore ga nema, boljeg ne možemo naći. Nema bolje, pa nemojte mi reći da ne postoji bolji čovjek od Vučića u ovoj zemlji kad je on najgori, još oni kriminalci okolo, to su otprilike najgori ljudi. Pa daj, recite mi ko iz opozicije, ko bi bio bolji vladalac od njega? Pa nema bolji. Ne znam, opoziciju ja ne računam, ako mene pitate mi nemamo opoziciju, znači nemojte me pitati o ljudima iz opozicije, nema je, za mene nema i neću da diskutujem. Ispada da ja agitujem za Vučića što daleko bilo ne bi nikog radio. Ne, naravno, ja znam da ne agitujem. Ali hoću samo da kažem da su realne, mi postavimo realne ograničenja. I zato vas pitam, jer kad kažete doći će neko i doći, ko će doći, to je moje pitanje. Naravno, zato ja pomenem nekad da bih ja prihvatila, ima sigurno još ljudi koji bi možda to prihvatili, samo što, pošto ja nisam vlastoljubiva i pošto ja dajem ostavke na mesto direktora posle 2,5 godine i tako dalje, ne mogu da sedim dugo, da prosto žrtvujem svoju snagu, ne uzimam novac, ako imam princip. Da ne padnem u iskušenje do kraja života i ne uzmem dinar, znači ne mogu biti korumpirana nikad i ničim, ne mogu biti prodata, ne prodajem se ni na jednom planu. Znači, takva jedna ličnost svakako neće naneti štetu. I spremna je po ovome da se upravlja, znači da sve to što je loše razreši i uradi. Znači ja, dok sam mandatar, ja prvo treba da odaberem ljude, to je najteže, u koje ću ja da imam poverenje i da budem sigurna da neće oni onda početi da primaju, da krše i tako dalje, pa da kažu isti su. Znači, to moraju ipak biti već do sad dokazani na neki način ljudi koji su imali priliku, a nisu radili ništa rđavo. A pritom, vrlo je bitno da imaju i znanje, jel tako? Jer nama treba njihovo znanje za svaki od tih resora. I tu nam treba i jedan stav slaganja, jer hoćemo ovaj ekosistem da uredimo, jer hoćemo da nam rije u zemlju i da prodajemo sve, vodu, vazduh, zemlju i ostalo nećemo. Znači, u tim nekim glavnim stvarima treba da se složimo da bi bili prava vlada i da bi tu onda svako radio svoj stručni posao. A ja bi morala da koordiniram i da proveravam da negde nije skrenuo, jer odgovornost je moja. I onda se ja povlačim. I ja se povlačim. Znači, kandidujete se sad za mandatara, znači ja se dobijem ekskluzivu zapravo, možda bi se kandidovala, eto to bi bila moja žrtva, ali žrtva, kako da vam kažem, ne žrtva u smislu, ja znate, odmah da vam kažem, te plate, ni ministara i to sve, to nisu uopšte velike plate, oni nemaju poreklo imovine. Kad vi uporedite platu i šta neko ima, jel tako, vi ćete vidjeti užasnu razliku i po tome će se vidjeti ko je krao, ko je korumpiran, ko radi za zatvor i tako dalje. Da nije baš da sastavljaju kraj s krajem, ipak malo bolje žive. Pa žive bolje, znate koje su plate? Evo ja kad sam bila ministar, da vam kažem, ja nisam primala ministarsku platu. To je jako bitno. Ja sam ostala, pitali su me po zakonu, ostala sam da primam platu kao lekar, odnosno specijalista, subspecijalista, magistar, doktor, u Dragiš Mišović. To je bila moja plata, ništa se nije promenilo. Ja, ministar, moja plata. Šta da menjam za 3 meseca? To je bila prelazna vlada, sećate se. Šta da ja menjam za 3 meseca tu neke plate? I ni dinara. Mislim, tako da ja, znate, ono kad pođete od sebe i poznate sebe, vi ipak najviše znate o sebi. Znači, ako nekog možete verovati sebi. Mate ne nikom drugom. Ja sam mogla, dok su bili živi, verovati mojim roditeljima. Ono, oni su bili, znate, ja ipak živim u jednom lavljem vremenu, ja moram da se borim, ja moram da odgovaram na te budalaštine, da neko zaključuje na internetu nešto i da neko potpuno laže i iznosi. Znate, za to bi ja mogla sad idem na sud, pa kleveta, ja bi dobila na tom sudu, ali ja nisam čovek, mene prosto to užasno zamara, užasava, to je jedna, kako da vam kažem, onda se to diže, znate, i kao i demanti. Ovako narod danas misli, sutra je zaboravio, sad je našo novu žrtvu, ona je ono, ona je ono. Mislim, tako da i taj internet kad bi mi neko uzeo, uopšte mi ne bi bilo žao. Više volim onda da imam živi kontakt s ljudima i da znam šta je i kako, da ga gledam u oči, da znam da li mogu da mu verujem ili ne mogu. Znači moja pamet, intuicija, moja procena psihološka, više u to verujem nego da čitam ovo. Da me zrači pritom i da sam još zamara oči i glavu i sve. Ne. Tako da, mislim i ono što bi uradili, to bi sigurno bilo dobro za narod. I za penzionere. Sad moram nešto da spitam. Sami ste rekli... Ja imam programe, da, ja imam programe. Sami ste rekli da... Imam programe, mogu sutra da počnem. Evo, sutra da počnem. Ali toga... Ovo je teško ispuniti, sami ste vi rekli i ja se slažem s vama. I slaže se sigurni profesor, niko od nas nije lud. Ali zavisi od naroda. Ako narod jedanput shvati da je to moguće, onda smo pobedili. Onda, eto nas, biramo se i završili smo. I drugi aspekt jeste ovaj bezbednosni, vojni, da nas neko u tom trenutku podrži, da stanu uz nas i da mi uđemo. I onda je završena priča bez kapi krvi na miran i legalan način. I narod dobija svoju vladu. I svaki čovek pojedinačno ima ista prava. Ja imam ista prava koji vi. Zašto bi ja imala neka veća prava nego vi? Nema razloga. Ne, to je zaista lepo i to je neko utopistički, malo idealistički pogled na vlast. Ne, ali da vam kažem, jeste, Don Kihotovski, ali da vam kažem, svi su rekli, svi su se izjasnili da je nama poljoprivreda uvek bila zemlji Srbi broj 1. Znači, bacit ćemo se na to. Moraš da imaš cilj na što se bacaš, da bi se izvukao, ali tako? I nećeš više da prodeš ono tvoje što je vredno, ali tako? Oni su prodavali da bi oni dobijali deo toga kao korupciju, tako, i da bi zarađivali. Ako ja neću da uzimam deo toga, neću ni dinar da uzmem od toga, ja neću da prodajem svoju zemlju i svoju vodu, ja neću mini hidroelektrane, nema potrebe. Ja hoću Teslinu bežičnu struju da se pusti, koja ne košta ništa, ne plaćate struju, a bezopasna je. Nije kao ovo mikrotalasno zračenje u kome smo se dohvatili, nego je upravo bezopasna bežična struje. Imate struju, ne plaćate ništa, a ona ne šteti vašem zdravlju. Zadovoljava 3 osnovna uslova koji su nam potrebni. Dobre, ja se slažem da je u sveći romantika i da je zanimljivija u svakom slučaju. Ne, biće struja, Teslini tornjevi. Pa znate, to ste čitali, Teslini tornjevi već postoje. Postoje oni u Americi i tamo ne znam gde. Znači, postoje i struja se dobija iz tih Teslinih tornjeva. Tako da to je bilo planirano. Znate da su Rusi na vrtnju hteli da naprave taj Teslin tornjev. Dobro, da ne, samo Rusi, koliko ja znam, još uvijek neki projekti postoji. Nije bitno ko, ali napravit ćemo mi. Ja najviše volim da mi sami napravimo, da ne želim. Zašto se mi zovemo suverenisti? Zato što mi želimo da budemo svoji, jel' tako? Ja neću da budem kolonija, da se meni meša niko. Ali ja ću diplomatski da razgovaram sa svakim. To ne znači da ću ja svakom da potpišem kao što radi ovaj, jer meni pare nije niko dao i ničime nije ucenio da ja to moram da uradim. I ja mogu to da odbijem, ali tako? Ali proračun je dokle možeš da odbiješ, poenta je da izvučeš maksimalno koliko možeš. Pa i ako ne možeš 100% sve, ne budimo Don Kihot, i ako ne možeš 100% sve, izvući ćeš ono što je najbolje za narod. Nešto ćeš izvući, svakako više nego Aleksandar Vučić. I šta znači to dobar i loš? Po meni su neke druge osobine, pre svega ko je tu dobar. To je veliko pitanje. Sami ste rekli, niko nije savršen, to je jedino, ali ja sam u ovom moralnom smislu savršen. Da u malim državama, bogom i velikim, službe stoje iza vladalaca i da službe postavljaju vladare. E sad moje pitanje je... Pa nama strane službe postavljaju vladare. Ako vi tvrdite da niste pripadnik nijedne službe i ističete bio kako se zove tu kao negativnog lika... Pa čekajte, moje su hapsili. Čitajte knjigu Moja borba s njima, doneću vam. Moje su hapsili, moji su stradali, pa kako vam, ta udba, oznam, bija, sve to. Da vam kažem, ovaj lepo govori, meni se bar dopalo, ne znam, ništa da tvrdim, pašanski. Vrlo lepo govori, čovek je očigledno stručan, obrazovan, zna šta priča, ima logike. Znate, ja uvijek tražim logiku nečije priče. Ako je nešto logično, pije vodu. Onda recimo može bude savjetnik, ne mora ništa drugo. Savjetnik koji će tu zgradu, tu građevinu zvanu Nacionalna bezbednost Srbije, tako kao i ove druge, da se zove, i da ima 5 sektora. Direktorijuma i svaki sektor da bude za određenu oblast, je li tako, vezano za to? Stari čovjek sve govori, ja njega slušam, zaista govori pametno i kad objašnjava i diplomatiju, mislim da bi on čak mogao da bude ministar spoljnih poslova, ali jako dobro ima taj diplomatski stav prema stvarima da izvučemo za Srbiju što više. Ja moram nešto da spitam, koliko ja znam, taj skup je zakazan za 28. juni na Vidovdan, je li tako? Da, kao mi smo rekli, onda ćemo mi da stanemo ispred Skupštine i sve to da pročitam. Ali odmah da vam kažem. Kako da ne? Ja lično mislim da to neće biti gotovo do Vidovdana, sve završeno onako do kraja kako je napisano. Možda ćemo uspeti da izaberemo ovo poslanike i mandatara, a posle ide zaista brzo. Tako da možda će nam faliti još 7 do 10 dana, jel da ne bude baš sam Vidovdan. Mislim da se ogradim u tom smislu rokova. Dobro, ali ajde da idemo hipotetički da recimo 28. to bude. I vi ste prvi koji su, koliko ja znam, zvanično na kanalima kod nas i na Srbin Info objavili da će biti 28. Par dana posle toga Nikodim i Danko, oni objavljuju, gospoda Nikodim i Danko, oni se tu nisu uklopili, ja sam im rekao što treba, da treba da se uklopa u to. Imali su jedan uskršnju blamažu, sad hoće da urede jednu vidovdansku. E sad, šta ako se hipotetički desi da se pojavite i vi i oni, šta se događa? Nema veze, moj je poziv za sve njih. Moj poziv za sve grupacije koje su suverenističke i patriotske. Da nam se pridruže, evo sad na početku, kad mogu da budu i kandidati i sve, da nam se pridruže. To je moje pitanje, kako će to da se reši? Ne, znate šta je, kad ja kažem pridružim, ja ne mislim pridruži mojoj partiji ili mom udruženju, nego pridruži ovoj ideji narodnih izbora. Znači da oni uđu u tu ideju koja je već napravljena, da nas bude više, ili tako? Jer oni nemaju nikakvu ni grupaciju, ni udruženje, ni stranku, nemaju ništa. Znači, mnogo ima tih nekih, dobro, ima nekih grupa patriotskih. Pa ja pozivam sve patriotske grupe. Ja pozivam sve patriotske grupe, kako god se zvale ili ne zvale. Ako su oni suverenisti, žele ovu suverenu, slobodnu Srbiju, na demokratskim temeljima. I poštuju Ustav, a moraju da ga poštuju. Tu nema šta da se pitamo, hoćeš, nećeš. Logično je da ga poštuješ, ako ga ne poštuješ onda ćeš krivično da odgovaraš. Prema tome, jasno je da svi koji su tako orijentisani bi trebali da budu zajedno. Oni mogu sad odmah, mi smo na početku, da budu zajedno. Ja sam i juče snimala i pozvala sam sve te grupacije suverenističke, patriotske i tako dalje. Čak sam pozvala i ove koji su me sad verovatno tamo pisali po tim internetu. Onu koja je prva u stvari izvela taj narodni model na ulici, birala se tih dostojnih. Oni su nešto već uradili, ajde ako hoćete dođite, da razgovaramo, priđite, da budemo svi zajedno. Znači ja sam preko svega prešla, razumete? Morate biti dovoljno široki da shvatite šta je bitno. Ne priče i pričice, nego je bitno da svi zajedno napravimo nešto od ove Srbije. A početak mora da bude skidanje nekoga ko je rekao glavu na giljotinu, ali vlast ne dajem. E, to treba da vam bude jasno. I život će da vam prođe u tome. Pa neću baš da mi prođe život u tome. Tu apsolutno se slažem sa vama i smatram da jeste problem što kao narod umemo da se ujedinimo. Ja to stano govorim. U nekim situacijama delujemo sjajno, kad je kriza, Srbi deluju fenomenalno. Vidite kad su ratovi, recimo prvi svetski rat i opšte. Nesreće, generalno, znači deluju stano fenomenalno. Zato sam rekla, mi imamo i jedan jako negativan genetski kod, to nam je taj, te nesloge, jedan protiv drugog, potpuno nepotrebno i bez veze, a drugi nam je taj što umemo da budemo i tad smo najjači. Tad smo pobednici, tad dobijemo kad su ujedinimo. Da li, upravo zato vas pitam, evo koliko dugo, nema tu puno, možda 400 i nešto emisija, i družiti se sa, kako vi kažete, delom opozicije, patriotskim tim snagama i nepatriotskim. Pa dobro, prosto aktivistima, ja bih rekla ljudima koji su postali aktivni. Tako, kogod imao hrabrosti, a skoro svi su pozivani da dođu da popričamo, kogod imao hrabrosti, a jedan deo njih nije. Veliki deo nije. Veliki deo nije. Pa nije, ne, mogu da izbrojim. Od ovih doktora koji ćuti i tako dalje, šta nas troje došlo, mislim. Mene samo zanima... Trebalo je da nas procirkuliše 300 ovde. Pa, pazite, gledajte, upravo ste vi, ali ja postavljam onako praktično pitanje, kako bi to izgledalo, recimo, sve i da vas poslušaju, ja moram da priznam, ne mogu da zamislim da će to da se desi. Ni ja. Da će vas poslušati, da će, evo, pa prvi... Ja se samo trudim. I Danko vam neće prići, znači, oni imaju svoju priču, neku... Nije to zvanično prilaženje, ćemo mi sada se potpisamo, udaramo pečete. Nego da prosto, ili učestvuju u tome s nama, znači mi ne bežimo. Razumete, niko tu ljubomorno ne čuva mesta za sebe. Pa znam, ajde da okrenemo pitanje, onda... Ako ste vi suverenisti, znači neko ko je legalista, ako sam vas dobro razumeo. Da, i legalista, jesam. Ali onda kako možete da uđete, ne znam, da pozovete u saradnju nekoga ko je recimo potpuno nelegalno proizveo ono anatemu kao što je gospodin Nikodim uradio, na primer. Mislim, ne bi, to je njegovo pravo, ja podržam. Da, slažem se. Kako ima pravo da radi? Ako se neko ponaša na neki način... Mnogo je tu koalizije, zato pitam, tu su mi nekako nejasne stvari. Ja bih volala da svi budu čisti tu. Mislim da ne prave te greške, prekrše i ostalo, ali jako je danas, u današnje vreme, jako malo baš čistih ljudi, znate, da ne budem Don Kihot. Ne očekujem da ih je mnogo. Jako ih je malo, ja ih retko srećem, takve ljude. Retko. Moram da budem iskrena, ali da se bar složim u ovim nekim glavnim ciljevima koji neće štetiti Srbiji i Srbima. U tom smislu. Tu ste upravo, ali to je, da, to bi volao da vidim. A sad oni ne moraju da prihvate, ja se neću, mislim, ja se ne bi ni uvredila, ni ljutila, ni tako dalje. Ništa nasilno, znate, svi moramo da imamo slobodu izbora. Ali ih pozivam da ne bude, da neko to sad pravi sam, da je to neka grupacija, da je to neka partija, naravno, nije ni partija, ni grupa, ni udruženje, čak nije ništa, jednostavno, mi smo... Čovek je, vidite koliko pisao unazad za nepravilnosti, pa slao svim, od Ustavnog suda pa nadalje, profesor Grujić, i naravno ili nije dobio ništa ili nije dobio nešto potpuno bez veze. E sad moje pitanje je sledeće, kad već pričamo o... Ali pozvati sve. Tako je. Recite mi jednu stvar, obzirom da sad već imamo... Jer znate šta će to pokazati? Izvinite, jednu rečenicu. Jasno mi šta hoćete da kažete. Ja razmišljam. To će onda pokazati. Onaj ko ne bude hteo da priđe ili bude pljunuo po nama, da upotrebim neku narodsku reč, mislim, nije to moja reč, ali narodska, narod razume, jel? Znači, ko se bude okrenuo protiv da nešto kaže, bilo šta, ali samo da je negativno. Taj će onda time pokazati da nije pravi onaj za koga se izdaje. Znači ono kad je pravio protest ili ne znam šta, nije on pravi koji zaista želi promenu, želi ovo, nego je dao neku svoju sebe da istakne ili nešto tako da uradi. Znači nije pravi. Shvatate, ja mislim da će narod shvatiti kad kažem nije pravi. Znači, nema pravu, istinsku pravednost u sebi koju nosi za određeni cilj. U redu, može da bude i neuk u politici, ko Danko. Danko politički nije bio u politici i on nema pojma o politici. Ali on ima taj nastup i tako, možda su potrebi za to. Ja sam njemu lepo rekla, mi se znamo i tako, mislim sad smo se upoznali kao aktivisti, koji mi što smo se upoznali, ja sam mu lepo rekla savjet da ne ide na to ostavke, pa da to ostane u nekom drugom planu, da mu tamo neka žena stoji na bini i priča potpuno, to je neka prevarantkinja dokazano bila po zatvorima, robijama i tako dalje. To je sve ipak jedan debakl, neka Angelina, ne znam kako se prezima. To je već izašlo sve sa dokazima. Zlijeziti pričaju je tamo bilo više prevaranata i članova službi, ali ja stvarno ne znam za to. Ne, ne znam. Ja znam da sam tu ženu na telefonu slušala i pitam ko je ova žena. Posle sam čula da je bila kod Mile i da je bio i Danko i posle sam čula od ostalih naravno da je ona došla, ne znam, Kanada, Amerika, Los Angeles. To ne znam, ja sam otišao. Hapsili je, radila je ono, znate. Ne, ja se ne razumem u to, ipak ja nisam ekonomista, ono nešto sa parama, u stvari vama izvlači para, vama se pljačkava, se razumete, ona zarađuje na tome, neka šena. Dobro, svako u nečeg mora da živi. Da, bravo, samo ne tako, to ne odobravam, krađu, prevaru i ostalo, i dobro, zato je robijala, ona je svoja odrobijala. A sad nije bitna ta žena, takve žene ima mnogo koje će se pojaviti, muškaraca i ostalo, ali sam savjetovala ovome da, pazite, mi smo u forumu profesora, tu je bio i Grujić, a tu je bio i gospodin Mitrović. Gospodin Mitrović je isto jedan stari gospodin koji je vrlo ovako pametan i vrlo pravilno orijentisan i patriota i sve ostalo. I naravno ja sam tu govorila i raznorazni, jel tako, i drugi su govorili na tom forumu. I ja sam smatrala da je logično da se oni sad uklapa u ovo, jer su zajedno bili sa profesorom. Mislim da je i profesor bio malo razočaran, rekao u jednom trenutku, on je vrlo blag čovek, rekao u jednom trenutku ja nisam očekivao da oni na tom skupu upravo tako. On je njima to dao, da oni to predaju kao krunu skupa, znači sve im je napravio, sve im je uradio, znate, oni su samo trebali, a oni su samo pomenuli ostavke. Pa ti stvarno, Danko, misliš da će neko da ti da ostavku? Vučić će da ti da ostavku? Pa ne. Dobro, ali da vam kažem jednu stvar, da se manem od toga, nego konkretno je pitanje da li upravo, evo sad spomenuli pričamo sad o tom jednom skupu koji je bio pre neki dan, mima ih mogu hvala. Pa davno je bio, da. Kod nas je, pa ne, ali kod nas malo stalno neko protestuje. Ali jako malo. Dobro, ali hoću ovdje vas pitam. Imali smo, znači, više skupova koji su namerno pravljeni da ne uspeju, jel? Imali smo jedan po najbolji, ja nisam vidio u posljednje vreme jači. Pa najbolji je onaj kad su svi protiv globalizmu u celom svetu. Ne znam ko je to datum bio. Tad je bilo najviše ljudi. Pa ja bih rekao da je najviše bilo na ovom, neki zlijezici kažu, protestu koji je organizovao Soroš ekipa, ovo što je bilo ekološki protest. Taj je bio najposećeniji. A, ekološki, da, pa jeste, pa to Antifa, da. Pa to su oni. Sada što je bilo pitanje ko će dobije taj, znate, ko će dobije taj jadar, što bi rekli, odnosno, litijum, jel, za baterije. Mislim, borba za vlasnika. Pa nije samo jadar, ima tu mnogo više. Pa dobro, zato su oni bili zainteresovani, jer su bili besni što nisu dobili nešto što su trebali da dobiju, ne znam tačno detalje. To bi moglo da bude jedno skupštinsko pitanje, a to među prvima za nas, naravno restitucija broj 1, gašenje ovih mreža i svega ovoga što nas ugrožava, slobodno nebo i ostalo, hoću zdrav narod i onda iza toga zdravlja ide odmah restitucija i ide to pitanje tih sporazuma. Ovo sam htio da pitam, osim tog skupa koji je stvarno bio sa onim performansom i ono sve da se vidi da je inteligentna ekipa. Sve su imali, čak i toalete, kažu u Pionirskom parku. Pa dobro, ali gledajte, to je ekipa koja ozbiljno radi posao i to je... Pa njima je Biato dala, kad je posle, kad su tražili ovi, to sam čula, kad su ovi drugi tražili, što smo, pominjali ste ih sad, ovaj skup. Poslednji, verovatno. Nisu dobili. Oni nisu dobili, da. Ide ta priča, ne bi ja komentarisala. Ne, ali da vam kažem, ona je prepoznatljiva. Ona, njihova muzika, njihov nastup, ino sve. Ja njih prepoznajem, ti mladi ljudi i to. To je Antifa. To je Antifa, to. To je druga vrsta skupa nego narodni skup. Pitanje je naime sledeće, svi ti skupovi, pa eto i ovi koji su bili prošle godine, neki smo spominjali i tako dalje, su rađeni samo sa jednom ambicijom, a to je da se potroši dobra energija ovoga naroda za pobunu, da bi se upravo došlo onaj stadijum ravnodušnosti gde će svako da kaže, ma vidi, probali smo, ne znam. Nihilizam. Pa to predviđa ovaj globalistička agenda, predviđa nihilizam. Mi smo u tom nihilizmu. Da li se plašite da upravo, sad zato sam i spomenuo, da je meni bilo jako zanimljivo da par dana posle toga na 28. kad je profesor proglasio da će biti 28. onda par dana posle toga dolaze gospodin Nikodim i gospodin Danko, oni proglašavaju svoj skup, koliko čujem još neki se kandiduju za taj 28. Pa da li se plašite da jednostavno baš zbog svega toga i tog oduzimanja energije i tih namerno urađenih pogrešnih skupova i sama ova inicijativa ne prođe tako neslavno i da kažem... Mislim da to može da bude jedna... Mislim da to može da bude smetnja. Kako da vam kažem, prepreka. Jer narod se doprinalo je povećanju narodnog, gubitku narodne vere i poverenja, a samim tim sve što doprinosi gubitku vere i poverenja, onda gubi poverenje za sve. I sad kad se mi pojavimo i kažemo tada i tada, narod kaže, ma, nijedan neće. Znate, onda je to isključivo, onda to postaje isključivost. U vreme nihilizma, potrošena energija, to se sve slažem s vama, apsolutno i ono malo energije neće je dati, ako su svi ti ljudi se izjasnili, ili ja znam, meni su pisali masovno, i čak iz dijaspore, mi obuhvatamo i biranje u dijaspori, mislim, oni su svi na ovoj strani, jel? Istine i pravde. Tako da mislim, mogu da tamo organizuju to dvoje ljudi, ovi koji imaju naše državljanstvo, pasoš i da glasaju. I mislim da bi vrlo rado to učinili, ja verujem recimo u tu dijasporu, da bi podržala ove narodne skupove. Ali hoću da vam kažem da kod nas narod može toliko da mu više bude muka od tih takvih skupova, potrošena energija, uzalud, ništa i te priče koja onda to sledi, što istinite, što lažne i ostalo, da kažem, a neću da dođem ni na ovaj. To nama, to jeste smetnja. To jeste smetnja i prepreka da uspe ova ideja. Vi ste odlično to rekli. I zato ja kažem, neka traje bez rokova, pa će doći trenutak kad će oni malo to... Znate, da to malo izčili, pa onda da budu, da shvate da je to jedini put da imamo narodnu skupštinu. Ovih dana sam bio prilici sa nekoliko gledalaca da se, što čujem, dopisujem, vezano upravo, ljudi, moram da priznam, sve češće zovu sa predlogom o tome da mi predlažemo jedinstvo svih činilaca i tako dalje, i tako dalje. Da. Ja nekad diskuliram to, nekad odgovorim, ali... I profesor isto, ja govorim i o moje i njegove ime, odmah da kažem. Da, ali moje pitanje je sledeće. Pre neki dan upravo sa jednom finom gospođom smo razmenjivali tako neke ideje. Ja sam prilike rekao jednu stvar, a to znaju svi koji vi to znate. Ja ne mogu da zamislim da svi ljudi koji recimo sad hipotetički da pozovemo sve patriotske organizacije, opoziciju kompletno. Ja u startu znam barem... A stranke ne bi došle. Ne, ove stranke ne bi došle. Pa da li ne bi on, evo, idemo na tu takozvanu patriotsku opoziciju. Barem trećina neće razgovarati s ovima koji to organizuju. Kogod organizuje će se naći neko s kim nekim ne razgovara, jel? onda druga trećina ili jedan deo će želeti da oni budu zapravo ti lideri, da oni budu prosto većina. Da, to je naduvani ego problem. Jer mi imamo veliki problem sa... Imamo problem. Vidite, to su stvarili dečići, vrlo mali, beznačajni ljudi. Mislim, značajni po novcu i džipovima i ostalom, ali beznačajni po duhu. I sad ti ljudi žele da budu i to, jel? Sve se kupuje pa i to. I oni su onda naduvani ego, eto to. I neće ni sa kim. Produkt ili što biste vi rekli bije, ja bih rekao raznih službi, ne bi se ja ograničio samo na jednu. Ili prosto što vi kažete imaju... Pa znate da je ovde 60 stranih obaveštajnih službi u Srbiji. Samo? Pa nije to samo. Sami ste rekli... Ukupno 130 stranaka, pa to nije mnogo, šta je 60 stranih službi? Pa dobro, ovo su baš prave strane službe, obaveštajne, sa 4000, pazite, sa 4000 doušnika, znači onih koji sarađuju s njima. To je, oni smatraju da je to na nivou jedne Koreje. Znači, mi smo ovde geopolitički vrlo problematični. Mislim, za nas problematični. To je još jedna otežavajuća okolnost, inače bi zaboravili na nas, ali ja i kad zaborave oni na nas, moje razočarenje u tome što i kad budemo ostali prepušteni sami sebi, kakvi smo postali, ne kažem da smo uvek bili, ali kakvi smo postali, pa mi ne bi bili u stanju da sami od ovog napravimo državu, da nas puste na miru, svi, ne bi mi bili to u stanju, upravo zbog tih ego, što kažete, manijaka, malih tih ljudi koji tako nose komplekse, pa sad hoće nešto, poći i vlast, a imaju već pare, a već su se nakrali, a već su ovo, a već su ono. Mislim, svega i svačega je tu napravljeno negativno. To je sad jedna deponija. Deponija. Ali ima čestitih ljudi. A sad kako, ono ko Aristotel, sve ćom ići i naći, probrati te čestite i skupiti se s njima. Onda bi mi mogli nešto da napravimo. Ali mislim, ne treba to da nas ubije u pojam, mi treba ipak da idemo dalje. Evo, mi smo se juče videli opet, snimili smo opet jedan video i mi idemo u tom smislu. Mada će narod to smatrati nemogućim, jer narod je naučio, pošto su sve vlade, da vam kažem, ne samo vlade, nego predsednici, uopšte ta biranja, skupštine, birane, ako ćemo pošteno, nisu birane po zakonu i ustavu. Birane su i ovaj ustav od 2006. poslednji. Ali i pre toga su birane uvek nameštaljka, kako da je nazove. Znači to nisu pravi izbori. Znate, pre rata je moj deda bio i bili su drugi, ne, to su bili drugi ljudi. Znate, to su zaista bili gospoda ljudi. Ti gospoda ljudi su imali svoje profesije, svoje zarade. Njima nije trebalo radno mesto poslanika ili radno mesto ministra da dobije pare, tako. I da mu to bude... E, sine, nek ti to bude prvo radno mesto, idi tamo da dobiješ platu, podma FAP funkcija. Nego je to bila čast. Znači, on se bavio svojom profesijom, ko vi vašom, ko ja mojom, ko moj deda advokaturom, a uz to je onda učestvovao tako i u partijskom životu. Tad je najprogresivnija bila Demokratska stranka Ljube Davidovića i posle kad je deda Ljubo umro, Grola. I on je bio u tome. Ali to je njemu bilo uzgred, kao što je i meni to kroz život bio uzgred, razumete? I on je bio narodni poslanik i ja sam bila čak i ministar iznad. Jedan moj, opet po tati, ovo je po mame, predak je bio potpredsednik vlade, on je bio doktor, završio u Gracu i bio za vreme Obrenovića. Potpredsednik, Babanadin deda. Bio je potpredsednik vlade za zdravstvo i prosvetu, jer logično kao doktor. Onda se to povezivalo. Tako da, eto, pišu, ima knjiga u stanu i to, čitali smo. Ove imaju ulicu gore na Zvezdari. Tako da, hoću da vam kažem, znate, to je nekad bila čast. Znači, vi imate nešto drugo, vi ste već neko. A sada niste, sad ste niko. I sad imate, ne, taj niko dobija zaposlenje. Tap. Moji su na vlasti, dobijam zaposlenje. A tako. I dobijam toliku platu i mogućnost još da kradem na to. E, to je strašno. I sad toga se treba očistiti. Da se ponovo, znači nekad smo znali ko se bavi politikom, a sedao je seljak, ugledni seljak u svom selu koji je uspao, koji je imao, koji je, jel tako, proizvodio, zarađivo i ostalo, a narod ga poštovao, jer je on verovatno bio pravedan čovek, znao ovo, ono, e takvi ljudi nam treba. A mi takve ljude ja sad nigde ne vidim. U svim ovim vladama, od kako ja znam za sebe, ja takve ljude ne vidim, od onih još Brozovih komunista pa nadalje. Sve je to isto, ja da vam kažem. Da vam kažem... Odricali su se oni komunizma, on je, jel, teorijski otišao u istoriju, praktično naravno otišao u istoriju, ostao negde kao teorija propala, ali svejedno. Ali to je isto, to vam je isto jedan čip načina razmišljanja, prenao na svoju decu, pa na unuke, pa na praunuke. Pa se sad ja susrećem, pošto ja nemam taj čip, ja sam slobodna od tog čipa, nažalost, moji su stradali, izgubili sve, mislim onako, hvala Bogu sačuvali žive glava, ali mislim na ulici bez ičega i tako dalje, sve su nam pouzimali, dan danas nisu vratili, sigurno bi im životi bili drugačiji, ali moj dede bio gospodin, on je i to siromaštvo posle onakvog svega podnosio i sa tim istim takvim kao što on sastavio se u Manježu, tamo je bilo demokratska kafana i u Dva ribara u Narodnog fronta da smo mi preko puta stanovali. Tu sam ja, mislim nisam tu rođena, sam u bolnici, bivšoj železničkoj, ali tu smo došli u tom periodu, posle smo se odselili. Hoću da vam kažem da su to bili drugi ljudi. I mi smo u stvari nazadovali, mnogo smo nazadovali. Mi smo sad toliko, znate, ja srećem neke ljude, pa želim u njima da vidim nešto dobro, nešto pozitivno. Onda kad od nekog dobijem, recimo, na internetu, žene su vrlo aktivne. Mogu vam reći, u cijeloj ovoj situaciji, to sam rekla više puta, žene su mnogo aktivnije se pokazale, kao da ih više pogađa ta nepravda i sve to. Muškarci su nekako ostali prilično onako indolentni na sve. Neka ide sve kako ide, pa nema veze. Da li to ima neke veze sa, da kažem, ne hormonima, da povežem s mom endokrinom, ali ne znam. Ali tako vam neko lepo napiše, tako vam neko iskreno poželi neku sreću, da vas čuva Bog, da se čuvate, da vas savetuje. Jer, znate, ja sam sedela kod kuće i čekala da će doći neko da me uhapsi i odvede tamo negde. I kome bi se prvo javila, jel? Ali ja nigde nisam pobegla, onda sam rekla sebi, šta te snađe, snaći ćete. Ništa loše nisi uradila, sve si istinu rekla. Da je bilo po tvom, narod bi bio spašen, savest je mirna. Prema tome, ne znam zašto bi me odveli. Ako mi je odvedu, to može da se desi. Ah, šta je bilo 45. 6. 7. Ubijali su ljudi, a kamali da ih odvedu u zatvor. Pa moja tetka ribala podove. Onako mlada, lepa i još bolesna. Imala je zalijske srčane bolesti. Mislim... Kažite mi, sad jedno pitanje, da se malo vratimo na vašu kandidaturu. Ako znamo da... Pa nisam je još podnela. Mislim da narod ne razume pogrešno, nisam je još podnela. Ako znamo kako se zove da... Kako ste sami rekli, službe postavljaju vlast, službe s jedne strane, s druge strane, da, strane službe, sa druge strane, jezici bi rekli neke tajne organizacije. Da li ste vi član neke tajne organizacije? Ne. To sam već jednom rekla. Eno, ima video, pogledajte ovoga, Dragana Filipovića, TV taj. Da, gledao sam, ali... Pa ne, da vam kažem, nisam. Pa rekla sam da nisam. On je stavio čak i u naslov, mislim... Ja sam... Znate šta sam vam ja? Ja sam vam sve anti. Upravo sam protiv masona. Pa čekajte moj prvi govor, evo, i njega se setite. Jer sam pomenula sva tajna društva koja stoji za ove... i za ove pošasti. Znači, ja sam čovek koji je njih definisao kao nešto najgore, najcrnje. I oni stoje iza zajedno sa ostalima, ovim, jel, bankarima, korporacijama i ostalim, koji prave ovo čudo čitavoj planeti, pazite, ne jednoj zemlji, nego planeti. Znači, stavila sam ih na najgore mesto. Znači, to je moja prva priča. I onda dolazi ovo. Znači, potpuno je jasno da ne mogu da budem. Kako bi mogla da toliko to kritikujem, a da sedim tamo? Pa šta mislite? Prvo, ja nemam predispozicije. Vi ste do sad mogli da me upoznate, da vidite da sam ja slobodan čovek. Ja sam možda, se nekom to i ne sviđa, što ja volim da uvek kažem ono što mislim i volim da uvek kažem istinu. Pa sad šta košta da košta. Svidelo se to nekom ili ne. Ali, znači, ja u tako jednom društvu nikad ne bi mogla da prođem. Jer sa ovakvim osobinama koje ja imam i koje uvek govorim istinu i koja imam tu dozu hrabrosti o kojoj ne razmišljam, o hrabrosti kao hrabrosti, prosto idem spontano, pa ja apsolutno ne mogu se povežem sa tako nečim, prosto moja ličnost, a da ne kažem da su i svi moji isto tako mislili, da sam ja tako na neki način i vaspitana, i smo diskutovali recimo o kralju Aleksandru i o ovim našim koji su bili na vlasti, a bili recimo masoni, to ih je posle obavezivalo. Mene neko da obaveže, pa jer smo pričali sad o tom mandataru, mene neko da obaveže. A to vam je isto obaveze, znate, kako su vam ta tajna društva, ona donose određene obaveze. Kad si ušao ima to i to, a ja neću to i to, pa secite mi glavu, a otprilike tako. Pa kako mene pitati onda da li jesam, mislim. Pa dobro, ali moram da priznam da je s obzirom na cijelu halabuku koja se digla i priče koje ste imali upravo kod gospodina Filipovića, meni se prosto nametalo kao logično pitanje, a da hođe ste negde rekli da ste zainteresovani za to mesto premijera, nekako mi se potpuno logično pitanje nametnulo da li ste u tom nekog tajnog. Ne, nisam. Da li je ta slika sad mora malo... Naravno slika nema veze, ali da vam kažem, nisam ni tajnog, nego sam htela da dodam još nešto, moram da kažem. Ja nemam veze, znate, ja nisam ušla ni u jednu ambasadu. Osim ono kad je bilo, znate, kad su se tražile vize, pa morate ono stanete u red. Znači, ja apsolutno nemam veze ni sa jednom ambasadom. Kako onda mislite da vas izaberu kad nemate ambasadu, nemate ništa? Nemam veze ni sa jednom obaveštajnom... Ne, pa to je prava stvar. Nemam veze ni sa jednom obaveštajnom službom, nemam veze sa Rusima i bilo kim od tih Rusa, nemam veze sa Trumpovima, nemam veze, ne daj Bože, sa Bajdenom. Već, dobro, to sam jasno protiv duboke države, to je centar. Znači, nemam veze ni sa Makronom ili bilo kim od Ande, niti bilo kim od Merkelove, niti bilo, bukvalno ni sa kim. Znači, meni su se iz inostranstva javljali ljudi koji su isto kao ja, narod koji protestuje protiv svojih globalističkih vlasti. Znači, mene nijedno od tih vlasti ili njima bliskih ljudi ne bi mogla da predloži. Mada su me možda neki... Možda naša dijaspora me zna i pratila je, jako je pratila moje govore, pogotovo ono u početku. Tako da sam joj se jako dopala. Samim tim moglo bi se reći da recimo našim ljudima, dobro oni to i prevedu onda na engleski, ako sam ja pričala na srpskom i tako dalje, neke sam pričala i na engleskom za Italijane i za... pričala sam i za Kanađane i Amerikane, da, i za Ameriku, i za Englesku, i Kanađane, i za Australiju, znači za dosta, a prvo je bilo još sam početak Francuska. Dobro, tu imam i rođak, jer nemaju veze rođaci, s tim nekim je čovek zvao, za našu dijasporu. Znači, znaju me ljudi širom sveta, tako da s te strane, ali pazite, tako me znaju prvenstveno kao dijasporu, pa dijaspora, ali... Ja opet tu dijasporu direktno ne znam, znate, to oni meni samo šalju, jel, podršku, ali baš nemam veze. Znači, u tom smislu mene niko ne bi mogao s polja da postavi, a to je jako dobro. Ja lično mislim, ja bi želela, ako mene pitate, za predsednika, da ne postavi niko s polja meni predsednika, nego da ga baš mi ovde Srbije odaberemo. To je meni poenta, to je meni broj jedan stvar. A mi sigurno nećemo odabrati ove, što vi kažete, grupacije. Da ih nazovem grupacije, pitanje je da li imaju ukupan broj uopšte članova da budu stranke, koje imaju veze i šetaju po ambasadama i imaju veze sa tim stranim faktorima. Na koga ste konkretno mislili? Ja nemam. Pa ne znam, ali logično mi je, oni su svi bili na nekoj vlasti. Znate, ti ljudi koji su bili na nekoj vlasti, oni su morali imati kontakte sa tim spoljnim faktorima i sa šta od toga ostalo, a verovatno jeste, pošto pokazuju i dalje želju. Znate kako, oni su verni Vučiću, ali su negde tu, kako se to kaže, rezervisti u vojsci. treće pozivci rezervisi da uskoče ako se ovaj slomije. Ja to tako vidim. Nisu baš svi, ajde da budemo realni, mislim da Dveri nisu bilo u vlasti, oni su već ta opozicija. Ja, pa znate šta ja mislim? Ja mislim konkretno da ovaj, kako se zove, ime mu nije bitno Obradovića, kako mu ime beše, ne mogu da se setim. Eto, zar vam to ne znači mnogo? Ako ja ne... Koliko je to taj čovek mali, ako ja ne mogu njegovog imena da se setim, a on je godinama na političkoj sceni. Znači, potpuno je čovek koji je promašaj. Dobro, zar niste dostigli švajcarski nivo gde niko ne zna kojim je predsjednik? E, za to treba da se borimo. Pa ja se borim za to. Ne borimo se Obradović. Zašto je mali ako mu ne znate ime? Kažu da će Obradovića, neko rekao, postavit će Obradovića. Ja sam pala u mesu. Nisam bukvalno, naravno, hvala Bogu. Nije toliko strašno. Ali mislim, ja ne znam koje kvalitete ima taj čovek, osim da ga neko namešta s polja da bude predsednik. Šta on tu može? A da vam kažem, narode zna, ovo se obraćam narodu. Narode, mi u stvari imamo polupredsednički sistem. Ja sam ipak čovek koji zna politiku. Polupredsednički sistem, ne pravi predsednički. I zato naš predsednik, kogod bio, nema zapravo skoro nikakvu vlast. Vlast je u Skupštini, a Skupština je temelj svega. I kad to shvatite, to što su naši predsednici zloupotrebljavali i kršili Ustav, to su njihova krivična dela za koje treba da odgovaraju. Odnosno, trebali su, pa im prošlo vreme. Ali stići će ih tamo neko ispitivanje porekla imovine, put novca se zna, napredovalo se to. Negde će zaglaviti ovako ili onako. Zaboravim. A ovaj sada mora da se razreši. Onaj koji dođe, ako neko žudi da dođe na njegovo mesto. Mene su pitali za predsednika, naravno sam odmah odgovorila ne, ja sam već jednom bilo mi je nuđeno, pa sam se jedva izvukla na fini način, da nekog ne uvredim, a da kažem da neću, ne dolazi u obzir. Da vam kažem, znači, ako bilo ko dođe, neće ništa dobiti. Jer ako bude, a morat će, mi mu nećemo dozvoliti da ne poštuje Ustav, on neće ostati ni 15 dana na vlasti. Biće razrešen kao ovo što mi sad razrešavamo Vučića. Znači, ako misli, neće. Ima nas koji ćemo se boriti, ima još ljudi kao ja. Nećemo mu dozvoliti. Ako je namešten da nastavi globalizam i politiku Aleksandra Vučića i ako krši Ustav i prelazi granice i postane samovlastan, radi šta hoće, a mi stradamo, e to mu nećemo dozvoliti. Tako da upozoravamo u nekoj misli. Odličan šlagvord za jedno pitanje, to je u onim emisijama ranije pričali ste o tome to kad je bilo Trump, Biden i tako dalje, a sad spominjate mi nećemo mu dozvoliti i pre izvesnog vremena, da, kao i svi koji se pecaju na tu priču globalisti, suverenisti, ne znam, sve te zanimljive teorije zavere, objektivno. Nije to teorije zavere, postoje globalisti. Čekajte, postoje globalisti. Pa to svi znaju, ušli u sve knjige, nemojte molim vas. Tako je, ali kao ozbiljne grupacije koje se sukupljene... Pa oni vladaju, pa oni nam vladaju, to je sve ja od njih došli. To objektivno postoji, imate neki takozvani QAnon ili kako ih već zove, QAnon ili nebitno. Da, dobro, to je sporno pitanje, da, to ne znamo ni da li postoji ili je glumatanje, da. Imamo gomelu tih nekih likova koji su... ne znam, više mit nego zaista stvarnost. Da, to smo zaboravili, to je već prošlo vreme toga. Ne, nismo zaboravili, sad ste upravo spomenuli jedan vrlo bitan, rekli ste mi vam to nećemo zaboraviti, a onda moje pitanje je sledeće, imamo jedan, pričalo se, svi su nešto bili u euforiji, sad će da se desi veliki ekonomski slom, krah, ludilo, šizenje, pada kula, vavilonska i tako dalje. Evo, imali smo slom tog bitcoina i... To smo imali, da. Sirotinja je opet osiromašila, ali ko je izgubio? Da, čekaj, nemojte mi reći da... Dobro, ja ne znam kako funkcioniše Bitcoin, pa se ograđujem odmah. Ali, mislim, gubitak je bio, da. Ali, to vas ja pitam. To je tretirano kao nelegalna radnja. Ja sam to tako shvatila da treba krivično da odgovaraju ljudi koji su se uopšte bavili tim Bitcoin. Uključujući i brata našeg veličanstva. Pa dobro, ali pitanje je sledeće, znači, evo, desio se pad, desio se taj famozni ekonomski pad koji su svi čekali, evo, mesec dana slušam, čekaj sad, vidjet ćeš, ma to su gluposti. Ne, ja mislim samo da smo mi tu bankrot negde, a ovo se sve veštačke države, što se tiče naše ekonomije, mislim tu. I druge države, da. Znači, desio se taj čuveni ekonomski slom. Desilo se već, ali tako? Desile su se sve te stvari koje su neke od stvari koje su predviđene. Da, ali mnoge se nisu desile. Gomila nije, znači ono da neće doći hologram i te budalaštine. I to se nije desilo. E zato se pitam. E onda smo se mi zapitali, čekaj, ostavi ovu priču po strani. To je moj odgovor. Pametan čovek tako reaguje. Ako sam nekad i verovala, jer sam želao da verujem da može da se pobedi duboka država koja je najcenji naš neprijatelj protiv koje svi treba se borimo, a i bori se, ceo svet je na nogama, u svim zemljama, na svim kontinentima, prema tome nema šta tu da se priča. Ali u određenom trenutku smo svi došli do tog zaključka i prestali da pričamo. Logično. Kažete mi, evo, vi ste uzeli ste taj papir, za sam kraj da rezimiramo. Šta to hoćete da nam pročitate? To je proglas... Kontakt, uglavnom kontakt ko nas je shvatio i razumeo, odnosno mene, dobro, vi ste me pitali i ja se ne ljutim, vrlo lepo da postoji sukob mišljenja, jel? A nismo se pobili, ostajemo prijatelji i to treba da bude primer narodu. E sad, narode moji, vi znate, ja sam pričala, ali moram zato što se ipak druge stvari zatrpavaju, vaše mozgove, vaše misli i ostalo, znači engrame, sećanja, pamćenja i da vas podsjetim na upravo ovo u što smo krenuli, zato se malo češće sad oglašavamo, da shvatite, ja sam uprostila celu priču, šta mi hoćemo. Znači, narod, trebalo bi da sam narod hoće, ali za sad je to jedna grupa, postoji profesor Grujić, postoji inicijativni odbor. Ja lično nisam ni član inicijativnog odbora, nikakve, naravno, to nije ni stranka, ni udruženje, ni ništa, ali prosto podržavam tu ideju. Jer moja današnja želja je bila da imamo većinske izbore, jer smatram da su to najpravičniji i jedini pravi izbori. Da se bira čovek imenom i prezimenom, a ne da se bira mačka u džaku, a to su partije. I time je suština, moja suština, zašto to podržavam, rečena. Osim toga, to je pravno uređeno zaista legalno, u skladu sa Ustavom, koji je čak referendumom potvrđen, legalnim, znači taj Ustav se mora poštovati. Ne sme se menjati ako nas predsednik prelaši da će ga promeniti. Preambula i neki članovi štite nam i Kosovo. Znači štite naša ljudska prava, zato nisu smeli sve ni da nas vakcinišu. Prema tome, taj ustav ima mnogo dobrih stvari, ne smeju eksperimenti na ljudima se vrši i tako dalje. Mnogo dobrih stvari da sad sve ne nabrajam. Ono što hoću da kažem, naš cilj je da napravimo širom Srbije, znači tačno je napravljena tablica sa određenim gradovima i opštinama, gde je dovoljno da se skupi, znači nama da se javi jedan čovek sa svojim podacima, a onda skupi još dva svoja neka prijatelja kojima veruje i oni da čine organizacioni odbor. I oni će dalje od nas dobijati uputstva, da vas ne zadržavam, vrlo jednostavno uputstva kako će organizovati prvi, drugi, treći. Kad se upoznajemo i čitamo proglas, je li tako, i čitamo ovo naše odluku suverenističkog skupa, pa šta ćemo uraditi, pa onda na sledećem se sad pojavljuju već, je li tako, i organizacioni odbor je prikupio i kandidate za poslanike i mandatara vlade i onda na četvrtom se to sve obavlja, naravno tajno, javno se čita, ako ima nekih priloga, to ide za prvorođeno dete u toj opštini, to je jedan poklon, novac se niko ne uzima. Prema tome, ja verujem da će nas biti dovoljno koji ćemo izaći, ovaj početak je najteži, i koji će naći par ljudi. Znači, sa malim brojem ljudi, poenta, mi možemo da izvedemo izbore i kad bude 2/3 od onih 250, mi ulazimo u Skupštinu, a prethodno ispred Skupštine donosimo odluke. A Te odluke prvo donose svi ti mali suverenistički skupovi. A ovo je ona završna ispred zdanja Skupštine, koja mora biti narodna. I sve ovo radimo da bi Skupština bila narodna, a ne partijska. Znači, razrešavamo Aleksandra Vučića funkcije, položaja i dužnosti predsednika Republike. Znači, on više ne može ništa da potpiše, ništa da uradi. Njega će preuzeti, naravno, bezbednosne strukture i njega i porodicu da mu zaštite od nemilih događaja, ali on više nema pravo da učestvuje u političkom životu ove zemlje. I da dalje, jel, da se procesuira. Poništavamo, pazite, vrlo je bitno, jer nisu bili po zakonu, poništavamo izbore od 21.6. Znači, od 21. juna 2020. godine poništavamo. Tu vam je govorio i ovaj iz DJB, Radulović, jedna je priznata već na tom nekom upravnom sudu, nisu sve primetbe i tako dalje, ali jasno je da ti nisu bili po zakonu izbori i zato ih mi poništavamo. Znači, ovi poslanici koje sad imate ne postoje. Mi ćemo biti ti izabrani od naroda koji ćemo ući. Mislim, mi, ne mislim na sebe, nego ti koji budu učestvovali u tome, ali i narod. I tu koji su sve tako zakoni, to od 81 do 83, koji se odnose na izbor, tako, na zakon o izborima, mi dolazimo do mog većinskog sistema da je narod bira narod. Znači, poenta priče, narod bira narod, ne treba nam veliki broj, cenzusa nema, jer je izigrao. Ako 150.000 birača, na primer, glasa za jednu malu stranku i ne pređe taj cenzus koji smo do sad imali, pa izvinite, vi ste njima pokrali njihove glasove, njihov stav i mišljenje. I dali ste ih sad nekom protiv koga su se oni borili i pričali sve vreme, jer vam je takav zakon. Znači, oni onda idu onim proporcionalno od vrha, od najvećeg broja do najnižeg. Znači, nema cenzusa i naravno nema potrebe da sad ažuriramo spiskove, što sam ja, mislim, uvek smatrala naravno neophodnim i treba to uraditi, ali pošto nemamo vremena, svaki minut našeg života je sada dragocen, shvatite, mi smo život ili smrt. Otprilike, to bi bila moja definicija sadašnjeg stanja. Borimo se za život, ja se borim za život i nadam se većina vas i zato ćete me podržati. Razrešavamo sve članove vlade i celu vladu. Predlažemo i biramo predsednika vlade. Znači, narod će da predloži onaj koji bude imao najviše glasova na suvereničkim skupovima, taj će biti predloženi mandatar vlade i on onda tako predloženi u Skupštini, svi naravno pritom polažu zakletve i ostalo, izabran je, to sam rekla, i on onda bira članove vlade. Mislim da je jasno. Dalje, kad uđemo u Skupštinu, razrešavamo sve sudije Ustavnog suda. Ustavni sud nije uopšte ustavni. On treba da ima 15 članova, ima 13. Već po tome nije ustavni, a da ne kažem da se o svemu proglasio nenadležnim. Znači, sve što nam treba i sve što smo se borili i predlagali, i profesor, ja nisam tad bila tu, znači, je odbijano, stavljeno u neku fioku, u koš i tako dalje. Znači, Ustavni sud se ponašao, vršio krivično delo svojim ponašanjem, odbijanjem svega, znači nije vršio svoju dužnost. I novi se, znači, bira. Takođe, Republička komisija nije vršila svoju dužnost, zato i poništavamo ove poslednje izbore. Znamo kako se ponašala, znamo kako je to bilo skupljeno i nasilno, što kažu, na forceps izvučeno. Tako da nju potpuno razrešavamo i novu narodnu, znači narod će izabrati i tako Republičku izbornu komisiju. Znači, ovo se sve svodi na republičke izbore, oni su tu sad suštinski. A predložit ćemo, poništavamo sve međunarodne dogovore, ugovore, sporazume, sva druga međunarodna dokumenta koja je predsednik Republike Aleksandar Vučić potpisivao i donosio, tako i Ana Brnabić. I naravno vraćamo se na onu rezoluciju Saveta bezbednosti 1244 koja je vrlo bitna zbog rešenja Kosova. Narodna skupština sad treba onda da raspiše, kad uđe unutra i sve ovo poništi, izabere sve, poništi i izabere, ona onda treba da zapravo raspiše, pre nego što krene sa radom, prvi radni dan, da raspiše izbore za predsednika Republike, da raspiše izbore tek za predsednika Republike. To radi naša Narodna skupština. Morate nekako, ja mislim da vam je to teško da shvatite. To neće više raditi nikakav Vučić, sadašnji predsednik Republike, nego sad pravimo rez, mi menjamo sistem, prelazimo na većinski izborni sistem. To je poenta cele priče. I zato su stvari drugačije. I tek kad mi njega obavimo i uđemo, mi ćemo biti onda ti, skupština, kao glavna predstavnica naroda. To su direktni predstavnici naroda, direktno narod. Nisu delegati, do sad su bili delegirani. E sad su direktni, narod. I to treba da vas privuče, da date malo nešto od sebe, da ova ideja uspe. Jer onda smo uradili zaista takvu stvar koja garantujem ulazi u istoriju srpskog naroda i zemlje Srbije, koja ima dugu, dugu državnost. I znači onda ćemo raspisati, jel tako, raspisat ćemo izbore za predsednika, za lokalne izbore, ono što smo zvali lokalne, znači za opštinske izbore i za Beograd. Znači uvek su išli predsednički, lokalni i Beograd išao posebno, mi ćemo ta tri preostala završiti, raspisati negde na jesen do kraja godine da se oni obave. I to vam je cela procedura i sutra dan na posao. Krećemo da poništavamo sve ovo što treba da brišemo i poništavamo i da naravno gasimo što treba da gasimo i da sprečavamo da nebo bude plavo i da se vide zvezde i da je slobodno i da nema otrova i da dišemo i da budemo zdravi i da sredimo ove COVID bolnice i ovo sve što se dešava, ove jadne trudnice tamo kojima prete sve sa tim vakcinama, koje nisu vakcine, koje su genetski materijal. Mislim, strašne se stvari rade. Time će se pozabaviti Nirnberg. Popisali smo ljude, ne brinite, time oni idu na Nirnberg kao ratni zločinci. Nastavlja se prvi Nirnberg, sad je Nirnberg 2 ili 21, sve jedno. I to je sad, žao mi je, odloženo već sa septembar, i septembar je daleko, odloženo na novembar, ali ako stvari vidjet ćemo, to niko ne može sada predvidi, ako me pitate ne mogu da vam kažem, da će biti, daj Bože, da bude u septembru, da se ne odloži ni za novembar i da se završi bar s tim. Jer time će nam veliki broj ovih zločinaca, koji nam ne dozvoljavaju, nama, narodu, da se spasemo, da sami sebe spasemo, nego smo pod njihovom čizmom, a oni su pod čizmom onih globalista, neoliberalista, tajnih društava i svih ostalih, koji bankara, bankari su tu glavni, raznoraznih tipova, Bila Gejca i ostalih. Znači spas. Konačno dolazi spas. Ne ovaj, ovoga, kako mu ime, vaterpoliste, koga sad očekujete za Beograd, ne daj Bože. Mislim, mi nemamo. Mislim, oni nemaju kandidata za Beograd. I ja mislim da to treba bude totalna apstinencija, da niko ne izađe i da jednostavno taj Beograd zaboravite. Jer mi ćemo, kad budemo raspisivali predsednika, raspisati i za Beograd. I onda ćemo, onda kako ćemo dobiti, nadam se, dobrog predsednika, tako ćemo dobiti i dobrog gradonačelnika. Prema tome, narode, krenimo. Ovaj početak je najbitniji. Ako njega obavimo, doći ćemo do kraja, garantujem. I hvala vam lepo. I vama što ste me pozvali. Hvala vam, doktorko Nada, bilo me zadovoljstvo kao i uvek. Žao mi što sad nemamo pesmicu za kraj, ali dobro, popravit ćemo se sledeći put. E, mogu da vam kažem da kad se vratim sa jednog puta, ako odem na njega, nije bitno kakvog, da se malo resetujem, ali tako, mnogo sam se trošila. Mislim, ja sam osoba koja ili ne radi ništa ili daje sebe 100%, pa onda, mislim, šta da radim. Ja moram da vas pitam za kraj, vidim da ste malo oslabili, nekako ste, mislim, frizuru ste promenili. Dobro, frizuru sam promenila onako malo. Blistate, jer to ljubav, je to nova ljubav u pitanju ili nešto? A da, mislite po onom starom, kad žene menjaju frizuru, tako, znači promenili su, ja to znam, kad žena promeni frizuru, znači promenila je novog čoveka, jel? Novog partnera, kako da ga nazovem. Nije, ovo je, meni se pokvario bojler. Eto, ja sad treba da idem da vidim. Rekli su danas će doći servis, ali ja sam došla kod vas. Meni je narod bitniji od bojlera, znači ja ne mogu da operam kosu, ne mogu da se okupam, ne mogu ništa, moram rešiti to pitanje. Tako da jesam, a neka. Mislim, žene su mi uvek zavidele na vitkosti, znate, teško je biti vitak. A ja sam spontano, naravno. Ja sam uvek bila... Znači nije ljubav ta koja vas sježe proleće, nije ljubav ta koja vas natirala. Ne, kam sreće. Da bude onako jedna lepa, prava... Kako? Da bude jedna ljubav kao ona iz mojih pesama. Pa dobro, svaka je ipak na terenu nekom realnom. Prikačene za nešto realno, ali ne 100% realno. Tako da, mislim, takva jedna ljubav iz tih pesama, baš bi mi prijela. Znači, kažete da je grofica, jako je grofica, nema sreće ljubavi. Pa znate šta, ima to veze. Znate da sam ja studirala psihologiju, a mislim ima veze, to će vam reći žene koje su, pa malo Amerika, to je došlo iz Amerike. Znate, kad je žena... Kad žena prosto ne zato što hoće, nego spontano ide svojim putem, ali tako, ide i vaša ćerka i ove, nešto završava, usavršava, pametna je, sposobna, pravi karijeru, ističe se. Pa da, pa ona je rodila, ali tako, prema tome to sve ide. I sada, kad to sve napredujete i onda vam dođe napredovanje posla u politici, kad niste ni mislili, pa ja o tome uopšte nisam razmišljala. Hoćete da kažete imali ste sreće u poslu? Toliko se izdignete, mislim, u nekom smislu ne izdignem se ja sam ista i ovako i sa tim i bez toga, shvatate, ja to shvatam, ali neko ko je s druge strane muško, ali ja sam ipak ispravno orijentisana, nisam LGBT i ne odobravam ni ovaj čomički rodni zakon, to je posebna priča, vrlo interesantno, preteruju, sad su otišli u drugu krajnost, baš nisam feministkinja. Znači, mi faktički to može da stvori malo kompleks kod onog drugog. I čak i da postoji ljubav, on će tu ljubav da zatomi u sebi, jer postoji kompleks. Jer on smatra da treba da ima i više para, i više titula, i više mesto, i nešto. Iako on ima i pamet, i znanje, i završen fakultet, naravno, ili ne znam šta, one osnovne stvari, i talenat, i sve, ali smatra da treba da ima više. I onda ja postajem nešto nemoguće i oko mene se ne treba truditi. I zato se oko mene ne trude mnogo ljudi. Dobijam puno komplimenata, imam puno obožavatelja, ali se oko mene ne trude. Šalim se malo da se našalimo na kraju, ali ljubav jeste bitna zaista. Mislim, uopšte nije bitno udaja recimo i to mislim da nije bitno, to su sve stvari prevaziđene davno i u svetu i ovde, ali ljubav je bitna. Ali samo ljubav onako prava i verna, pa dok traje neka traje, ali da valja. A ne ono da se razvlači, a da ne valja. Protiv toga sam. Onda je bolje biti sam i miran. Dobro, možemo da raspišemo konkurse za nekog grofa. Nećemo. Pa rekla sam vam, mene ne interesuju ni grofovi. Mrzim ove sa džipovima. Kad im vidim ona odela satove i džipove, pa meni, pa znate, ja pripadam potpuno drugom svetu. Meni treba duhovno, romantično biće, ali u pravom smislu. Mislim, da nije, mislim, devijantno, jel? Mislim, znači da je normalno, da je pravo, meni treba vitez. Ja sam na jednoj promociji pitala žene, za koga bi se vi opredelili, recimo, koji tip muškarca, šta najviše volite. Znate što su mi odgovorili? Čitala sam neku pesmu pa pitala. Svi su se, tu je bio vitez se pominje u pesmi, svi su viknule u glas, za viteza. Znači, ženi treba vitez zaštitnik, da se ona oseti sigurno. A ja sam postala Amazonka, pa sad mnogo teže da se nađe taj zaštitnik Amazonke. Šalim se, naravno. Ali jesu viknule, ali istina je, ne ovo je istina da su viknule sve žene vitez. Treba tako da ga dožive. Jer ako ga doživljavaju ko kljakavca nekog nesposobnog. Da li ja moram da vas pitam, da li sad vi ste žensko, da mi odgonetnete tu enigmu, kažete žena traži viteza, opet se na kraju uda za drvoseču. Zašto? I seku vene za drvosečeva. A da, to su, ali niste uzeli možda dobar primer. Kad kažem vitez, to znači pravi muškarac zaštitnik. A drvoseča, čekajte, drvoseča isto znači pravi muškarac. Pravi muškarac, to što je on drvosača, on ima snagu i ima sigurno emociju. Ako ima snagu i emociju, on će biti vaš vitez i štitit će vas. Ja tu ne bi pravila razliku između drvosača i viteza. Jer nije u pitanju novac, nije u pitanju položaj, nije u pitanju titula. Je li tako? U pitanju je čovek takav kakav je sazdan. Da ne bude da sad kao dobra voditeljka sa one smešne televizije ispada da podižemo. Ne, zaista, nisam mislio ništa loše kad se neko drvoseća. Ne, ja ništa protiv drvoseća, ako je drvoseća dobar čovek. Ako je on dobar čovek, moralan, karakteran, ako neće da, kako da vam kažem, mislim, potpuno ispravo. Hoću da vam kažem da obično je to kad tako razgovaramo sa drugaricama, pa ono kao, meni treba drvoseče, obično, zato sam uzeo taj... Da. U smislu nekog koji je snažan, koji je moćan, snažan, tako je, da. Ali ako je... Čovjek koji nije previše... E sad, to vas pitam, znači... Da, ali ove drvoseče... Da vitezi drvoseča budu isto, to je malo mi to... Pa dobro, ne liče možda toliko fizički kako ih zamišljate, a mogu čak i da fizički liče, samo što je jedan, znate, kad obučete drugo delo, vi izgledate drugačije. Da. Pa da, dobro, ja sad tražim i jedno i drugo i treće i peto i deseto i... Ali ipak malo smanjiti kriterija. Pa moram. Znate šta mi je u stvari najbitnije? Najbitnija mi je vernost. Moji su roditelji imali divan brak, ali su oboje bili jako ovako odani, verni i stvarno je to bila prava ljubav. Nije tu dominirao seks, znate, nije to bilo glavno. Jeste se tata zaljubio u mamu, možda više nego on u njega, ali on je bio mnogo dobar čovek. On je bio divan čovek. Moj otac je, ime mu je Dobrica. To će svako za njega da kaže. Koga god sretnem, ko njega zna, kaže, niko nije bio ko Dobrica. I ona je toga bila svesna i ona je u stvari imala srećan brak. I naravno i mene, ja sam željeno dete i oni su mi pružili svu moguću ljubav i zato ja ne nosim komplekse iz detinjstva, ali ja sam primila sam mnogo ljubavi i podrške i... baš podrške u pozitivnom smislu. A niko nije vršio pritisak na mene, sine, sad, tate želao medicinu, otišao na tehniku, izgradio brane i uradio mnogo, ali on je želao medicinu, da bude hirurg. Oni su rekli, beogradsko dete, aha, ali imaš radnu akciju. Nemaš. Ne možeš da se upišeš na medicinu. Primali su ljudi iz unutrašnjosti. I moj otac je mogao da želi. Ja sam videla da on sretan kad sam i ja upisala. Ali on mi nikada nijednom rečju, ni on i mama, nisu rekli upiši to. Znači, ja sam dete koje je uvek imalo slobodan izbor. Znate, ja nisam pritiskana. Znači, moja reč je uvažavana, moje mišljenje. I tako sam rasla kroz to uvažavanje. A i istovremeno ljubav. Naravno, kad ja nešto tako se u stvari našalim, pa malo sebi dam, kažem plava krv. Čukun deda bio vojvoda, pa ja sam onda grofica, ovo što smo se dotakli imena ovih zbirki, onda meni majka kaže kakva plava krv, neradničke ruke. Mislim, spuštali su me na zemlju, normalni su ljudi bili, kako da kažem, ali bili su prepošteni za ovo vreme. Prepošteni. Znate, takvi ljudi nisu mogli da se popnu kao ove, da kažem, drvoseče u negativnom smislu, koje su nam došle s brda i planina. Da rezimiramo, znači, hoćete da kažete da bi žena prosvetala dovoljno je samo da joj sklonite bojler. Da, jeste. Neka to bude zaključak ove naše priče. Da ga šta prepravimo i da ja otputujem. I kad se vratimo, onda ćemo praviti jednu promociju. Evo, ja sam već rekla, dopalo mi se ono mesto u Resavskoj, to je i blizu mene, Toulouse-Lautrec. Vrlo je onako ambijent, lep. Resavska ulica, pa bliže gore. Preko puta negde privredne komore, one. Toulouse-Lautrec. I tu sam se čak s tim čovekom dogovorila, ali bio ovaj COVID, nismo mogli da izvedemo. Da opet napravimo jedan malo, onako. Da bude i čitanje pesama fino, a da bude malo i živahno uz muziku i malo tako. Vidite, ja sam snimao koliko dvije ove promocije. Pa prosto da se svi zabavimo. Jeste, vi ste bili i ja vas pozivam, evo. Eto. Samo kad odredimo datum i to sve. Ako stignemo do tada, ako preteknemo ovu koju se dešava, vrlo rado ćemo otpratiti ga. Živimo danas do sutra. Pošto živimo danas do sutra, ajde da nečim lepim završimo. Toulouse-Lautrec i jedno lepo, prijatno večer. Da se zabavimo. Eto, hvala vam na pozivu još jednom. Gledaocima želim zdravlje. U zdravlje!